Dobro veče, narode, dobro veče, dobrodošli nakon onako ozbiljnog krljenja i gnusnosti koju smo imali da doživimo igrajući samo moment, svi se nešto mi se rekla ti nekako nisam u sredini, sve sam nešto sa strane, a to mi se baš ne sviđa. Igrali smo skor, završili smo celu igru, mogu vam reći da sam prijatno iznenađen. Imali ste, dakle, bio je baš busy vikend i baš sam se ovako potrudio da ispoštujemo sve do kraja. A kad kažem sve do kraja, mislim da smo završili smo celu igru, imali ste, znači, niste mogli više da dobijete. Dakle, skor full walkthrough sa gostovanjem game developera na kanalu. I danas ste za kraj dobili i recenziju iste igre, tako da mislim da sve vezano s Korn, manje više, možete da vidite, sve je odigrano, sve je ispričano. Utisci su različiti, ima i pozitivnih, ima i negativnih, ima i kao i za sve u životu, ima uvek oni kojima će se nešto više, nešto manje ili neće uopšte da im se svidi. A mi sad imamo praktično jedan lagani intermeco. Kad kažem lagani intermeco, mislim da nas čekaju nas... Čeka nas ozbiljna nedelja, ja ću to da najavim i sada, a najavit ću kad se skupi još više ljudi, ali ajde prvo za sve vas koji ste, eto, prvi stigli tu, Thierry dobroveče, Ven dobroveče, Miloše dobri moj, dobroveče, Dragane dobroveče, Koske dobroveče i dobroveče svima vama koji ste trenutno tu od samog početka, krenuo sam malo ranije. Iskreno da vam kažem, igra mi se nešto, a da bude nešto možda brže. Zašto baš Need for Speed ovaj? Pa iskreno imam ga na Game Passu, to je jedna stvar, a druga stvar, ja sam moj Need for Speed propustio. Jeste ovo deluxe verzija i sve to super strava, ali nekako sam ovo propustio, ovaj Need for Speed ima svoj story, na Metacriticu nije dobro prošao, dobio nekih 62, 63 ili 67 ili tako nešto, verovatno je jedan od loših, ali najiskrenije trebalo mi nešto s odmorim, razmišljao sam da to možda čak i bude, da bude SnowRunner, da Kost i ja igramo, a onda sam... shvatio da bi mi bilo mnogo teško da posle Skorna se mučim i sa SnowRunnerom, pa sam onda izabrao da prvo da vidimo na što ljudi ovo liči. Valja li uopšte, kaže, verovatno ste vi već ovo odigrali, ja nisam, a izabrao sam ovo iz prostog razloga što ne nameravam verovatno ceo story da pređem, osim ako vi to baš ne budete želeli. Bero, kako hoćeš, igraću ga, a možda scrollaš dalje, što se mene lično tiče, vidimo se, brate. Šta ćemo mi to sve da igramo ove nedelje? Ove nedelje, pa evo, sad ću vam pokažem. Evo ovako ćemo imamo. Kažem, opet ne obraćajte pažnju na ovo što piše vesti. Sad ćemo da imamo, evo ovako. Šta je to šta smo sve mi prošli i kraj ove nedelje će biti, u stvari kraj ovog meseca će biti potpuno lud. Biće potpuno lud zato što je odigrali smo Scorn već sutra, verovali ne, čeka nas Plague Tale Requiem. Ja sam već preloadovao igru, tako da realno ja već ovu igru sutra mogu da počnem da igram od 1 popodne. Ali nećemo baš da krenemo 1 popodne. Krenut ćemo malo kasnije. Također stižu i Ghostbustersi koje za sada mislim da ćemo da isklonimo malo sa strane, zato što Plague Tale bi dao prednost. Stiži i Uncharted koji ste imali priliku da gledate na PlayStation, tako da ni njemu neću davati prednost. Ove nedelje će prednost definitivno imati Plague Tale Requiem, dakle to ćemo da igramo tokom cijele ove nedelje. I ne samo to, stigo je Gotham Knights, ja sam ga već dobio, ja sam ga već instalirao, igra za zvanično izlazi 21. a meni je dozvoljeno da radim recenziju i da radim video već 20. Tako da ćete imati priliku da gledate praktično premijeru dan ranije ove igre i to je više nego ok, vidite da li tu uopšte valja, pogotovo što ima kop, možda ćete da igrate sa nekim drugarom, igra zaista nije ni jeftina. Tako da upadamo u jedno ovako ludilo koje će da traje sada jedno duže vreme, ja kažem treba će vremena da se pređe i Plague Tale, treba će vremena da se prođe i Gotham Knights, ako budete želeli da se igra Uncharted, igrat ćemo i Uncharted, vidit ćemo i Ghostbusters ako budemo stigli, a onda 28. Ono najbolje,
Ono najbolje, a to je Modern Warfare, dakle 28. stiže, a naravno stiže i Resident Evil. Trebao bi da dobijem, pošto ja imam onu neku fancy verziju Resident Evila, tako da bi trebali da dobijemo i ovaj DLC za Resident Evil, pa ćemo da igramo i Resident Evil. Dakle, ljudi, praktično, odnosno već je krenulo ludilo, od ovog vikenda je krenulo ludilo, samo danas imamo Breeder, što bi se reklo, a onda kreće, kažem, ozbiljno gemanje svega i svačega, odnosno svega ovoga što sam vam rekao, sve su to hitovi, sve su to fantastične igre i obično ne volim da radim walkthrough-ove, ali ove igre zaslužuju walkthrough. Tako da ću sigurno da odigram sve ove igre u fullu, tako da ćemo opet super da rešavamo zagonetke i super strava da se zabavljamo. E, sada mogu da se ovako lagano vratim, pa onda možemo polako da se prebacimo i da igramo ovaj Need for Speed. Ko nam je tu? Stevke, dobro veče. Ko je umeđu vremenu došao? Dobro veče, ljudi, dobro veče. Tu nam je stigu nam je Stevke, stigu nam je Savko, dobro veče. Mr. Nix, dobro veče. Radule, dobro veče. Pa, znam, Miloše, da treba, ali igru ste već vidjeli. Dakle, što se dodeš? Igru ste već vidjeli, za nju već znate. Tako da mislim da bolje da igramo ono što, mislim, Uncharted imate full walkthrough, imate gameplay, imate sve, tako da bolje da igramo nešto što niste vidjeli, nešto što je novo, a onda Uncharted igramo na kraju. Mislim da je to mnogo bolja varijanta. Pozdrav Aleksandre, pozdrav Kalipsis. Pozdrav Miki, dobroveče, dobroveče. Jeste, Miloše, brate, a dobro, imamo vremena. 28. novembar, ne možeš da veruješ da ljudi šta će da stigne još do 28. novembra, bit će još gomila igara u novembru koje ćemo isto da cepamo, tako dok mi budemo stigli do Warcrafta, ja verovatno neću znati gde se nalazim, opašće mi brada i kosa, verovatno ću da ostarim još više, ali stižu dobre igre, bar ja mislim da stižu dobre igre i konačno nešto da igramo, pa bar i ono što je nahajpovano. Da li će biti dobro, neće biti dobro, svi ćemo ovde zajedno na kanalu da saznamo, svi ćemo zajedno da komentarišemo, pa ćemo da vidimo. Upravo tro, Dragane, znači ja sam listam ovako Xbox Pass i kao šta bi mogo da igram za jedno veče, da ne bude nešto što ima priču, da ne bude nešto što mi je dosadno i kao, čekaj bre, koji je ovo Need for Speed, ovo mi nije poznato, kliknem, ništa živo mi nije poznato, odem na net, pogledam Need for Speed 2016. godina, nije dobro prošao, ima story mod, pa ajde vidimo na šta liči, ove, verovatno sad može se kupiti za neke kikiriki pare, ali ajde. Ajde, krenemo sa storijom, pa imamo na što to da liči. All drive, šta god. Ne. Finding players for you to join. Očigledno to tako mora. To mi malo pre pisalo, pa me začudilo. Ali izgleda to tako mora. Na kontroleru neću da igram. Ili ću na tastaturi. Ili ću na tastaturi, pošto mi na tastaturi nekako uvek lakše za ove arkadne vožnje. Šta znam. U stvari sigurno je lakše na kontroleru. Ali ovaj, nekako me mrzi. Šta vam kažem? Pa verujem, Radule, ali i slažem se. I što je najluđije, ovde kad mi je donela supruga Sony PlayStation 4, donela mi i taj Uncharted, recimo četvorku, ali nikad nisam upalio taj... U stvari upalio ga moj sin i jedno mi kao, brate, tato, ovo je bez veze. Ove, pa rekao, ovo nema veze. Ove, nećemo da se igramo na Sony, igraćemo se na PC-u. Ove... E, znam, e, viš, Mr. X piše 2015-a, a na Metacriticu piše 2016-a. E, sad, nema veze. Gore, dole i jedna godina. Miloše, ali kako ti se sviđa recenzija? Da li se slažeš sa mnom? Sad si ti prešao igru. Dobro, ne moraš da se slažeš sa mnom, ali ja ti se sviđa. Daj, vidimo na što liči. You gotta come and check this out. There's some big names in town. I'll introduce you to my guy Travis. He's got a bunch of cars he's trying to get rid of, man. No sweat. High time for an upgrade, just saying. I'm Spike. I'll see you there, yeah? Kakav old school flyer.
Meet Spike at the club. Porodični auto. Yo, it's Spike. I saw a thing you on blog. This place is jumping. Seriously, there's some major personalities in Ventura. Okay. Keep your eyes open when you arrive. This place is kind of hard to find. On purpose. A kako čudno. So, I fired you a link, so check your map. Okay, see you there. Znate kako čudno na... Evo. Mogu da uđem u... Ah, ne. Malo je bez veze na VS i mi je gas, a na, ne mogu na strelica... Na strelici idem samo levo desno, ne mogu da dajem gas. Koga bez veze? Glupa igra. De... Ah! Eto. Tako mi treba kada gledam u chat. A, ali neće što je najluđe. Kako se da ulazi u options? Čekaj, mogu da promenim. Okej. Okay. Ali ne... Nije ni čudo što su ljudi... Aha, kako je glupo, boš. Čekajte, vidimo ovako, settings. Je li imamo game settings, okej. Okay. A je li imaju kontrole? Pa izgleda ću morati ipak da zabodem joystick. Ne vredi, ovo ne može sigrati na tastaturi, baš bez veze. Vidio sam da može, ali su kontrole, kad igrate, prvo ne vidim da imaju podešavanja, prva stvar, druga stvar, deluje mi sve neko bez veze. Ajmo sad će bude, ali da bude bolje sa kontrolerom. Ajde. Pa ne može bude gore od onoga. Vibrira. Vibrira. Pa i mene će na kraju da nataraju igre da igram da igram na kontroleru. Pa Van, iskreno ti kažem, nešto mi ona fans, onako ona šarena grafikica mi nešto ne odgovara, ali sreće pa će moći da se ugasi. A Martine, nemoj takve stvari, ljubim te da pišeš, ja imam na Xbox pasu, tako da tu si me dobio. Ako je nisi našao tu gde si je tražio, onda verovatno... verovatno nema, izvini, nemoj da se ljutiš, ali morat ću da obrišem tvoj komentar, zato što to ne voli ni YouTube da vidi, a mi to ovde na kanalu zovemo narodna verzija, to nam je šifra za to što si ti upravo napisao, ja koliko znam, nisam ni tražio, nisam ni gledao, ja sam ovaj Need for Speed potpuno propustio, ja za ovaj Need for Speed ne znam kako nisam ni, ne da nisam čuo uopšte postoji, glupo, ali je tako. Uopšte ne znam zove nismo sviđa. Ne, naravno znam, ali kažem ti, izbegavam to i da govorim, a izbegavam to i da se piše. Ma nemoj da se izvinjaš, nisi znao, brad. Ali slučajno sam proletao, kao gledam sve Need for Speed-e, kao igrao. Ko je rekao, ovo prvi Need for Speed, ali je moguće su stavili prvi Need for Speed. I kao, brad, ovo nije prvi Need for Speed. Kao 2015. godine. Robin, good luck trying to keep up. Trust me, Bay, he'll do just fine. Matter of fact, I'm taking him to meet Travis right now. Maybe shift one of those rides taking up all our space. Come on, man. Pa vidimo na što liči. Ono što sam pročitao sam Metacriticu da je dobio lošu ocenu. Eto, nije dobio neku ocenu. That's Amy. Isn't she lovely? Ooh, love you too, Bay. Kakav džaner. Travis, yo, someone I want you to meet. Oh yeah? Tell me why.
Should have seen this guy, man. Control off the hook. Ja mislim, Savko, da ću da je pustim čisto vi da vidite, a onda ću odmah da isključim. You seem to cut. Yeah, I have speed racer over here. Truth, man. This one's a helmet. Nema, e vidiš, Dragane, za to isto nemam pojma. It's a good time to re-up. Vidi, da, Dragane, da je dobro, verovatno bi čuli za to. Serendipity, brother. Stars aligning. Never a better time to start a project, Bill. So whatever's happening under that rib cage in here, it's time to start expressing it out there. Okay, bro. Sad će sigurno mi da biram auto. Take him out for a shakedown. Maybe one of these mongrels will take a shine to you. Brate, ono, imam s leve strane imam Kevin auto, u sredini mi je ono komšin auto i imam Subaru koji je ono od mog drugog komšije preko puta što se mnogo loži na narodnjaki i ozbiljeni dizeleš iz 90-ih. Sad, koji auto da izaberem? Honda Civic, brate, nema šanse. Ford Mustang. Pa ovo mi delo je, ovo mi je nekako starinski, ali mnogo je breamerički. Šta da se vozi? Ja mislim da ćemo da uzmemo Subaru. Ma da. Ma da. Yo. Welcome to the clan, brother. Trading up. She's nice, right? Da si bilo še. Make sure she's purring like she's supposed to. What's up, man? Please, please. She's parked just outside. Come on. Like I said. Za mene drugi Need for Speed, ven. Dvojka, Need for Speed 2. Imao je najjaču muziku, beljo. Neki trens, Euro trens je vozao, sine, znam da sam vozio Jaguara, trula višnja, boje, da sam uživao. Wow, wow, I feel so much better now. I'm good for it, you know that. I mean, your dad's good for it. Easy, this jacket was like 1200 bucks. Exactly, man. Oil, man. Don't matter if you're the best damn driver this side of the 101, as far as she's concerned. Pozdrav Nikola, dobro veče, dobro veče. Very poetic, and that is also true, so... Ja mislim, ljudi, da novi Need for Speed neće biti ništa spec. Možda može da bude dobar, ali mislim da nema šanse da bude bolji od Force. Jedino ako nema... Force fali ona jurnjava sa policijom, najiskrenije. Što bi to bilo jako, to kad bi ubacili, to je bilo super. Follow the blue arrow on the floor. Ma nemoj! Let's do this. Sad ću da vas... Sa komšinim kolima, sad ćete vidjeti. Nije fair, ovi svi imaju bolje automobile od mene. Drifta mala. Nije fair, oni mi... Prvo igram na kontroleru, ne mogu se naviknem. Drugo, oni imaju nabuđen automobil, on je fair. Kao, moraš budeš prvi. Ma vaš. Ovo je vjerojatno moralo ovako da bude. Jeste, Andrej, slažem se. Mislim da... Ja se samo plašim da Need for Speed ne završi kao što je prošao test drive. Jednostavno, pregazilo ga je vreme i više nisu mogli da stignu. I to je to.
Pa ne znam, Lazare, meni se to ne sviđa. Grafički ta igra kad se pojavila meni je bila super, ali ja ne volim taj open world u kojem je, koji je više... ja sam WoW igrač. Znači, meni svaki MMORPG koji ono, nije a la WoW i imate raidove, dungeone, questove, se meni ne sviđa. Kao i onaj Arch. Ima brdo takvih igara, ove, ali jednostavno igra je više fokusirana na PvP, zato mi se ni Guild Wars ne sviđa. Guild Wars ima te dungeone, ima te neke questove, ali jednostavno ja sam ono, razmažen sam u WoWu. I ne volim svet u kojem ću ja sad tu nešto tumaram, nemam nikakve questove, ja izmišljam šta ću da radim. To sam volao kad sam bio klinac, kad smo sećam se igrali Ultimo online i kada smo igrali na onim mapama koje su ljudi pravili u Neverwinteru, recimo. Tad mi je to bilo cool, ali nemam pojma, meni... Desert Online ima taj azijatski šmek koji meni nikako ne prija. Jednostavno, koliko god pokušavao, jedino sa one strane što se kaže koja je meni prijala igra je bila Tera. Tera mi je bila dobra. Pozdrav Emanuele, dobro večer. Znam to sam posle pročito, ima i ta varijanta. Ćao, sprint, race. Grafički uopšte nije loš. Ovo je Need for Speed. S obzirom da u njemu ima već 7, sad će 8 godina. Nobody order anything over 5 bucks. It's a diner. Everything's over 5 bucks. And no dessert, man. Pozdrav Lucky, dobro veče. Desi, Speedy! To je to, Speedy. Dobro večer, ljudi, dobrodošli. Večeras imamo ovaj freestyle Need for Speed, a već od sutra krećemo sa ozbiljnom igrom. To je jedna od mojih... ja znam da ćete sad ovako već osjećati kako me gađate krompirima, trulim, voćem i ostalo. Za mene jedna... od najboljih arkadnih avantura koje sam igrao i koja me je kupila je tada indie naslov, sad ne znam da li je dalje indie naslov, iz 2019. godina Plague Tale. Plague Tale mi je fenomenalna igra i prešao sam imati recenziju na kanalu i full walkthrough na kanalu i od sutra, konačno posle 3,5 godine, izlazi nastavak Requiem koji ćemo već sutra da igramo i preći ću celu igru, tako da znate. Zašto, Emanuel? O kojoj igri pričaš? It's Ames. Forgot to tell you. I heard some weirdness coming from your ride earlier. Or maybe it was Spikes. Yeah, maybe it was Spikes. Whatever. I'm at the garage. Come by. You can set yourself up. Do whatever needs to be done. Okay, later, amigo. Idemo kod sestre Amy, brat. Ovo ima ovaj GTA vibe da se javljaš na mobilni telefon. High speed. Klasika, dobiješ one kako loše reaguje ovaj auto. Vidi se da je porodični auto.
čak i za arkadnu igru jako se čudno ponaša pri kočenju. Aj, dobro. Bravo, Kosta. Bravo, brate. Bravo, celog puta ti si našao jedino mesto gde ćeš da se zakucaš. Eto. I što posle meni žena ne da da vozi? Dobroveče, Ljubomire, dobroveče. Pozdrav, Dene. Pa ne, dobro, pa ne, naravno, ali zato, vidiš, zato ja generalno, Miloše, i ne volim previše da prelazim igre, više volim da to ljudi pređu, ali dobro. Gde si, Mr. Hu, dobroveče. King Road. E, ja sećam, ja, na čega se ja, Mr. Hu, sećam? Ja se sećam, brate, da je to spamovalo. Da je to na Facebooku spamovalo kao nenormalno. Da nije moglo da se živi na Facebooku od toga. E, toga se jedino sećam. Dobro, u redu, rekao si mi te imije de garaž. I ja sam rekao dobro. A usput smo polomili sve. Vozi ga ko da nije moj. Diga, Emi. Okej. Ne znam, ja sam na Facebooku, brate, igrao samo jednu igru. A to je bila neka od onih farming igara. Sam sadio sam neke gluposti. Emanuele, nema pravila. Nema pravila. To YouTube nikad nije uradio kako treba. To ne mora da znači ništa. Ti si se subscribe-ovao, uključio si notifikacije, nekim ljudima izlazi, nekim ljudima ne izlazi. Zato i kažem, najsigurnije je uvek da pogledaš community tab ili ako te to mrazi, a imaš Instagram, zapratiš Escape Game Show kanal na Instagramu, isto se tako i zovemo, samo tačka između ima. escape.game.show. Tu na shortsima uvek stavim svaki dan šta streamujem, u koje vreme i to obično zakačim tipa ono u 2 popodne, 3 popodne, 4 popodne i tako uvek znaš da se streamuje nešto. Jer ja ne verujem u ovaj u YouTube notifikacije, dešavalo se ljudima da stigne notifikacija sutra ono. Kao je baš ti hvala. Desi, dakle, ovo je Need for Speed iz 2015/16. godine. Ja sam Dene, Keca i dvojku, živeo sam na Kecu i dvojci. Bukvalno, taj sam najviše igrao. Desi, Đorđe! Bacite, 45 ljudi, lepo vas je vidjeti, dobrodošli svi na Escape Game Show, kao i to je ljuta, sad nešto ne mogu ni da slušam. Bacite like, vama sekund, dajte da vidite, like vam ne tražim zato što se ja nešto ložim, nego to je jedini način sad kako YouTube gura live-ove, gura ih bukvalno kroz vaše lajkove, verovali ili ne, ali eto, to tako radi, pa ako želite da mi malo pripomognete, ove, bacite lajkić da to poguramo. Gde si Vegetice, brate? Dobroveče. Šta me nateralo? Brate, digao sam ruke od muzike. Više nisam mogao se bavim muzičkom produkcijom. Ono što je, ove, ne mogu više u tom šundu da funkcioniš. I sad ona meni rekla nešto da gledam po garaži. Šta sad ono hoće? Sad nemam pojma. Aha, kao da mogu da open slot. Okej. Ali ja neću ništa. Visual customization, da li možemo da ga budžimo? Paint, to nas ne interesuje. Headlight tuning, performance customization, view car. Ok, da imamo da li nešto možemo da tunujemo? Brate, ima svašta. Clutch.
Brate, ima svašta da se ovde stavlja. A, o, brate, mili. Pa prosto čovjek ne zna šta će pre. Top speed, aha, okej. Okay. Ajde, imamo, ne znam što imamo. Ajde, probamo ako... Od čega da krenemo? Ajde, krenemo od najovećnijih gluposti. Ako uzmemo air filter... Ne, već ga imam. A, dobro. A možda misli na ovo. Owned. Top speed. Aha. Unlock... Aaaa. Unlockuje se na sledeće level. Ovde. Aha, ovde su i bolji koje mi sad ne možemo da kupujemo. Zato što... Čekaj bre, ove imamo, a ove sledeći ne možemo, zašto je na levelu 9. Posle air filter. Možemo kupiti ovaj? Pa možemo. Pa će bude brži auto. Pa hoće. Daj. Može. Imamo ovde. Pa ovo neće ništa da nam pomoći. Aj, handbrakes će baš da mi pomogne. O, gume. Ne, suspension, ne mogu, nitro, kaže da imam, pa nemam, laže. Nitro sistem, buy. Naravno hoću. Klač. Tek na levelu 26, dobro, brate. Može. To smo nabužili. Stok. Možemo. Unlock. Aha, ovde moramo aimi. Aha, imate neke misije koje morate raditi. Jedno je tako možete. Pa daj da bužimo auto najviše što može. Engine block. Pa je, insufficient funds, naravno. Nema više para. Nabužili smo ga. Mislim da je to to. Zove nas neko. Pozdrav Saša, dobroveče. Jura, dobroveče. To ti Jura zbog džunte, ali to mora ova sa sitnim nutom, a trenutno nemam, ali mogu da poručim, brate. Jesam, igrao sam Damir i Need for Speed Heat, imaš i recenziju na kanalu. To da znaš. Ja ne mogu simulacije, meni simulacije, brate, ne idu. Ja mogu ove arkade da vozim, ali šta znam, Forza Horizon mi je nekako najgotivnija, ali fali mi ono sa policijom, iskreno da vam kažem. To je ono što mi fali u igri. Exit the garage, do you want to leave the... Yes. Pozdrav, Godsev. Oho, Virvax, dobroveče, dobroveče. Pa ja vidiš, nisi jedini. Need for Speed 2005, to je, to su zlatna vremena. Pozdrav, File. Jokes, dobroveče. Ma sve može se nabuđi. Pa ja ti nisam ovaj čovjek za to. Da me pitaš. E čekaj, sad provimo. Gde nam je mapa? Negdje ima sigurno mapa. Što imamo ovako. Message. Idemo. Who am I? Besides the champ. Get over here. Let's do a run before. Je li mi sad obeleženo ovde tad idem? Ili nije? Nije. Čekajte. Show location on the map. Okej. Okay. Ne. Evo ga. Šta sad ovo će, vidimo šta će. Ja, zašto mi... To je baš lepo, što mi ne pokazuje sad i na... Ne, vezi. A bilo bi lepo da mi pokazuje isto onu strelicu na putu. Koju ja sad ne vidim. A idemo dalje sa pričom. Ok.
čekaj, ovo je isti put onim kojim smo malo pre vozili. Ništa, imamo se trkamo sa nekim bajom koji nam je na 3.5 km, sad će mi to brzo. Nije vam. E, jeste, pa ja sam navikao Euro Truck Simulator matori da vozim i u suprotnom smeru. Ljudi, ovde grafika meni uopšte nije loša, čak onaj mi je dobra. Pozdrav, GG! ...42 lajka, hvala ljudi puno, hvala, hvala! A, ne želim da radim nikakve podcaste. Ne, Đare, ovo je Need for Speed iz 2015. godine. Verovi ili ne? Ako ne znaš koji je ovo Need for Speed, nisi jedini, nisam ni ja znao. Pa kao, ajde da ga probam. Nikad nisam, a imamo lufta jedno veče. Ako imate Game Pass Microsoftov, imate ovu igru na njemu. Čisto da znate. A, čisto sam ga uzao zašto ima story mod. Pa kao, aj. Šta se dolazi? Eto, sad oni nas zovu telefonom, ala GTA, i daju nam poslove, okej. Okay. A mi idemo se nađemo s ovim DAS-om. Idemo se trkamo. E, policija. Čekaj, kaže, serveri idu dole za 5 minuta, to znači da će nam ugasi igru. Mislim, možemo da igramo u offline modu, valjda, majku mu. Ako ne može u ozbiljnom smo problemu, onda moramo da igramo. Ne možemo da igramo! Pa da, nisu normalni. Aha, turn. Turn around to start the race, okej. Start the event. E, jeste, Lazare, to ja provaljujem sad odmah. Baš komentarišem automobile, kako loše funkcioniš. Šta je uopšte ovde? Čekaj. U kako se loše automobili ponašaju. To sam odmah rekao, reko, mnogo mi se čudno auto ponaša, reko, možda zato što nije nabuđen, ni malo. Pa kao, verovatno je to fora, onda te malo igra muči. Dok ovaj... Ne kreneš da ga buđiš malo, ali stvarno se mnogo loše ponaša. Ponaša se kao u Dakar Rally-u. Ukoliko puknu ljudi serveri, igra ne bude mogla da se igra, prebacit ćemo se na Dakar, koji mi isto i dalje mi ostaje instajeran, mada ni sa njim nisam nešto... Kad je kontrola automobila, nisam zadovoljan. A evo kako... Ovo će biti nešto interesantnije od ovih nekih speedrunova, šta god ovo bilo. Imamo 19. Dobro, i šta sad? Aha, imaju dva kruga. Ej, kako je sad on ovako brzo odjednom? Uf, kako loš. Ja nemam auto, druže, se trkam sa njim. Ali uopšte nemam... Jeziva kontrola.
pipnete kočnicu, bukvalno se auto ukopa u mesto. To sad mi jasno zašto je dobio lošu ocu. Stvarno, vožnja je loša, jak pričao, prilično je loša vožnja. Možda fino izgleda, ali vožnja je jako loša. A ovo me je pokidao, brate. Samo, ne smete da pipnete, bukvalno smete da pipnete kočnicu. Aha, okej, okay, dobio sam pare. New personal best, strava. Pokidao sam. Kao napredujem nešto. E, vidiš, ja sam probao na tastaturi i ne radi mi... Šta? A ne li... Čekaj, you will call back. Evo imamo sad telefon, ponovo. Evo ovako, telefunkin aparaten. Colin McRae, stari sam igrao, ali ljudi, simulatori ovih relija su preteški, ljudi. Connection lost, your connection to the game server has been lost. Will be returned to the Need for Speed network menu. Dobro, zašto? Zašto im je maintenance? Da li je moguće da, da im je maintenance u 9? 9 uveče. Ha! Ali mislim da mi A1 ne bi mnogo pomogao Nitro u ovom slučaju. Finding place to join. Crew play, no place known, no speed list, snapshots. Idemo da će me pustiti sad u igru. Ne znam, i ovo učitavanje, neko, mnogo mi ovo heavy. Ne, grafika kida, za 2015 to stoji, ali auto kao auto je baš loš. Gde si Nikola, dobroveče. A, nemam pojma Nikola, nisam gledao uopšte koji novi. Ako misliš na novi je nešto 50-60 eura. Pa ne znam, Đare, meni Pro Streets onako nije mi baš legao. Ali hita, nemam instaliran. Njega imam na Originsu, ali ga ne. Ovo mi je preko Microsofta. Ajde, Đare, piči. Vidimo se. Hvala što si svratio, vrati. Stvarno. Ovo je običan. Ovo je Need for Speed, Need for Speed. Čekaj, dobro, izlazimo iz garaže. Sad mi uopšte nije jasno zašto je mene on izbacio iz igre. Dobro, ajmo telefon. Please save me. Šta sad ono hoće? Please save me. I'm going stir crazy or maybe I have gone crazy or we're just about to. I'm sorry. Rambling. Okay. I need to get out. Meet up? Not taking no for an answer. You better show. Hajde, evo se trkamo sa Amy. Amy je blizu, sad će ona da me pokida. Pa, meni posle onog Most Wanted-a, što su remasterovali kad prošle, pretprošle godine, nisam više praktično ni igrao Need for Speed nešto. Hit sam igrao zbog kanala, iza što sam ga dobio, bio mi okej. Ali Need for Speed Heat po meni ima najodvratniju muziku ikada. Dobroveče, Saša, dobroveče. Pa, ali to je to, znaš, to ti je problem sa svim tim sezonskim igrama. Znaš, kao i Battlefield, kao i Call of Duty, i Need for Speed, sve ti igre koje imaju gomilu nekih nastavaka. Jednostavno, znaš, neke su
Znaš, negde pogode kako treba, negde ne pogode kako treba i to je to. E, sad ćemo Nitro. Ja sam potpuno zaboravio na Nitro. Meni je Most Wanted ludilo. Vidi ga, znači, liku Volvo brži od mene, pa daj bre! I to onaj Volvo za kvantaš, realno. Jako, jako se loše ponašaju automobili ovde. I mnogo čudno. Imamo još jedan checkpoint. Ha ha, pokidao sam ih! Golf dvojka, kakva crna Golf dvojka, već to ne bio Volvo, onaj stari. Ne, ali ljudi, realno, kada se pojavila Forza za PC, e, ona je dosta ovaj uticala na ovaj na Need for Speed da ono nekako ljudi i prestanu previše se interesuju za njega. E ne, ne piši ovaj na Discordu hardware, možda neko zna ovako sad. Može bude šta god hoćeš. Kad ti se restartuje mašina i pojavi ti se plavi ekran, može da bude često memorija, može bude grafika, može bude ploča, može bude napajanje, može bude hiljadu jedna stvar može da bude. Ne, ja bih volao kad bi bilo to tako jednostavno da se da odgovor, ali nažalost nije. Sad ona kao hoće se trka kao samo nas dvoje. Aj. Aj! Uzmemo neku lovu. Ništa, to je slučajno. Let's heat things up. Ja sam za tu igru, Jokes, ja sam za taj Assassin's Creed čuo da je dobar. Da je odličan. Toyota je master auto, pa ja vozim Toyota. Toyota je najbolji auto na svetu. Za nas smrtnike.
Ne. Može se restartuje. Može. Mnogo sam pogrešio. Jeste, matori, odložili su ga. Dane, kasiš, ali ne veze, nećemo te piš, upisujemo u dnevnik. Odložili su ga, ali ne za mnogo. Ali iskreno, ja mislim da odlaganje Company of Heroes 3 nije to samo da bi oni ispegli mnogo igara se naguralo, previše igara se naguralo. Vidi, ako ti je kompjuter pod garancijom, osuđen si da ga nosiš tamo gde si ga kupio. Znači, kogo drugi da ti otvori mašinu, izgubio si garanciju. A ako ti je i dalje pod garancijom, ja ti to nikako ne bih savjetovao. A reci mi, kad si Nenade kupovao kompjuter, jesi to kupio u prodavnici gotov kompjuter, ono, tipa gaming PC za, tipa, ne znam, toliko i toliko para. Samo mi reci da to nisi uradio. Ove strelice nekad pre se pojave jako čudno. A pokidao sam je. Desi Johnny, sviđa mi se mnogo igra. Pozdrav predraže. Ne, Grujadine, tam vam posla. Nemoj, Dane, to nikada da radiš. Nikada. Sabro! Imamo, ovaj hoće, sad imamo mapu u stvari. Imamo kako mapa uopšte izgleda, što da sve ima. Ovo je svašta nešto. Klasika. Aha, active mission, spike speed, idemo za spike kad radimo, idemo da se vozimo sa spike-om. Pa ne, naravno da je to, ali kaže ti kada ti se ugasi računar iz čista mira, to je nešto najgore što može ti se desiti, što svašta može da bude. Memorija, verovatno nije Windows, može grafika, zna da bude, ali bukvalno svašta može da bude. Pozdrav Miloše! Znam, Dane, to slažem se, ali moraš strašno, evo vam prič. Pre možda nekih godinu dana, možda i manje. Sad neviđen ga ne dolazi više na kanal. Pazite sad ovo. To se dešava iz neznanja i to se često dešava. Kada odete u sve ove prodavnice koje imaju svoje one mega storove, da ih sad ne imenujem, da ih ne reklamiram, svi oni imaju one svoje računare gaming PC 1, gaming PC 2, gaming PC 3. Jedan košta 60.000, drugi košta 80.000, treći košta 100.000. I budžet PC koji kupite za 36.000. Znate šta je zajedničko za sva ta četiri računara?
Zajedničko je da su smeće sva četiri. I one je od 36 i one je od 100.000. Zašto? Zato što neko kao recimo ti Dane koji potpuno razumljivo se ne razumeš i nemaš u svom okruženju nekoga ko se razume. Ti ne možeš da vidiš, ti se uhvatiš recimo za memoriju ili se uhvatiš za hard disk, ali vi tu dobijete dve, jednu do dve iznad proseka dobre komponente i sve ostalo vam je smeće u računaru. To su one komponente koje oni ne mogu da prodaju. To je, znate kako to treba da gledate? To je kao da ste otišli u mesaru i mesar vam prodaje najfinije moguće meso. I on sad dve nedelje to najfinije meso nije mogao da proda. Već posle 5 dana to više nije najfinije meso. Posle 10 dana to je prosečno meso. Posle 15 dana to je već meso koje na granici se pokvari. I onda šta on uradi? Uvati samilje ga i napraviti ćevape i prodajete ih po diskontnoj ceni. To su ti računari koje vi kupujete. Bukvalno su to ti računari koje kupujete. Znači samleveni ćevap koji ne valja. Ti kad ga ispečeš, tebi on lepo miriš, ali u suštini to ne valja. Tako i taj računar. Zato ako već pravite računar, treba da idete negde gde ste 100% sigurni da će taj neko da vas ne prevari. I što je najbitnije od svega, treba budete fair kad odete da kažete zašta vama računar treba. Da se vrati na početak priče. Iz takvog neznanja, momak je pozvao, ja mislim da je, neću kažem klinac, ali ja sam stariji, pa mogu da kažem za dosta vas da ste klinci, ali ne u negativnom smislu, daleko toga. On je pozvao jednu od ovih velikih prodavnica, gde imate lika koji vam prodaje i peglu, i kablove, i veš mašinu, i usisivač, i razume se, fantastično računare vam prodaje. Momak je rekao ovako, meni je potreban laptop na kojem bi mi Warzone radio sa full settingsima. Za početak, ja ne znam da Warzone nikome može da radi kako treba sa full settingsima, ali ajde, razumete šta hoću da vam kažem. Dečko je dobio laptop za 1200 eura. 1200 eura laptop. I to ga je naručio online. Nije otišao u prodavnicu, nego telefonom. Verovatno otac nazvao da ga skine sa grbače, dao 1000 eura da on kupi. Njemu su ljudi prodali i3 Lenovo. Znači, dovoljno je da vam kažem da je i3, ne moram da vam pričam više dalje. Znači, prodali su mu računar koji je za računovođe u najboljem slučaju. Ili neko ko ne radi dalje od Excela i Worda. I to tipa kao, recimo, sekretarica pa ili nešto jednostavno basic. 1100 eura. I sedi vata se za glavu i kuka, kaže šta ja sad radim. Pa ništa. Prodali su ti to i kome ćeš ti sad da se žališ? Verujte mi, to se desilo. Pozdrav Gođus, dobroveče svima, dobrodošli ljudi. Razumete to, čoveče? Pa ne bi Savko, zato što pokušaj iz njegove perspektive da gledaš. Imaš 15 godina, želiš računar i niko iz tvog okruženja se ne razume u računare. Niko. I šta sad radiš? Znači, kukao je ovde na streamu ko sinja kukavica. Ja nije da reklamiram, ali ljudi, ako ste iz Beograda ili niste iz Beograda, generalno ste iz Srbije, daću vam website gde da idete da kupite, pozovite se na mene i ljudi će vam sklopiti računar. Molim vas, nemojte da kupujete tako računare ako se ne razumete. Molim vas. Znači, mene boli kada vi bacite pare na neku glupost i dobijete ono što niste dobili, jer pare se ne zarađuju lako. To svi znate. I nemojte, molim vas, znači, ako želite da kupite, ja se ljudi ne razumem u hardver. Đoša se ovde najviše od svih mojih drugara razume u hardver i on je, da kažem onako, priča temeljno prolazi kroz sve to. Ali baš zato što se ne razumem, imam ekipu koja se razume i ja kažem, ja bi to i to. I onda oni kažu imaš od ovoliko, ovoliko i ovoliko, koliko ćeš da daš. I to je to. Dakle, ako ste tu negdje iz Srbije, recimo ako ste iz Beograda najbolje, a ako ste iz Srbije, ne plašite se da naručite nešto online, imam prodavnicu za vas.
Ja sve kupujem kod njih i slepo im verujem. Dva kompjutera sam do sada već kupio kod njih i sve što streamujem, sve što radim kupujem samo kod njih i najbolje cene imaju u gradu. Niko nema bolje cene od njih. Može. Može, Bralik. Monitor, kompjuter, ljudi. Još sam zamolio Zoki, rekao, Zoki, možeš, molim te ti da mi sklopiš mašinu. Brate, sklopio mi je mašinu, došao sam samo ovako, odnao sam ga kući, gurno sam ga u kućište i sve radi isprave. Pa dobro, evo ja sam isto sad uzeo i devetku 12. generacije, 32 giga rama, najjače SSD-ove. Na kraju kad kupim monitor, sad kada budem uzeo monitor i kada uzem grafičku karticu, moj kompjuter košta 600.000 dinara. O čemu više pričamo? Zamislite da sam dao 600.000 dinara i da mi ništa ne radi. Pa upucaš se samo, brate. A upravo to, vrate, ja ne volim ništa ljudi online da kupujem, osim tako neke gluposti, ono, za koje znam 100%, ono, da je to, to. Saša, vrate, ne znam. Ne znam. Stvarno ne znam. Ne, i pet je dobar, Savko. I pet je super. Looks like it's time. Yes. Keep your phone handy, man, cuz tonight's gonna get real busy. Ali vidi, Dane, drugo je kad ti znaš. Nije problem kad ti znaš. Kako to misliš, da li moraju da se kupe delovi? Oni imaš da kupiš kod njih, možeš da kupiš komponente, mogu da ti sastave računar, može sve. Sad ću da vam dam njihov sajt odmah. Ja se kunem u njih. Ja se kunem u njih. Evo, sad ću da vam dam. Gde me odvede kod ovih lopova? Sad ću samo moment. Sad ću odmah da vam dam. Što je najgore, ne... Zašto mi izlazi ovo? Što mi ovi... Čekaj bre. Samo sekund, izlazi mi prodavnica, evo ga website. Pazite na Google gde su sve trolovi, imaju 4,9 ocenu. Tu čemu više pričamo? Dakle, evo vam prodavnica, ljudi, kažete, kad god vam nešto treba, kažete Kosta sa Escape Game Show me poslao, nemam nikakve pare od toga, ljudi. Znači, u decu se kunem, nikakve pare nemam od njih. Znači, niti ih reklamiram, niti bilo šta. Šta sad neće da se pojavi? Evo ga. Znači, uopšte ih ne reklamiram, apsolutno veze nemam sa ovaj... Čekaj, zar... Okay, so you people like us, so head down to Royal Park, there's a bunch of dudes getting ready to... Čekaj, što me cimo da dođem ovde, onda mi kaže, idi ovamo, brat. Ja se u njih kunem. Ali kunem. Sve može, Bralek, sve može, matori. Najjača radnja, pritom su, znate kolika je to radnja? To je radnja mala soba 3x3, a u sobi ja i ti, bukvalno. Znači oni nemaju gotovo, oni imaju magacin, jer njihova prodavnica fizički dva čoveka jedna mogu da stanu. Ali su najjači, brate, najjači su u gradu po meni. Pogotovo što su svi gejmeri, mnogo se razumeju. I ne prodaju fuš robu. Jednostavno, kod njih nema fuš robe. Ne rade sa fuš robom. Znači, sve kod njih kupujem. I tri mašine sam kupio kod njih. Evo, i ovu novu mašinu sam kupio kod njih. I grafičku ću sada kupim kod njih. I monitor ću da kupim sada kod njih. Sve sam kupio kod njih. Jedino, miš nisam kupio kod njih. Jer u Beogradu... Generalno u Srbiji taj miš nema da se kupi nigde, pa sam ga naručio preko ekipe koja donosi iz Mađarski. Pozdrav Lakiša, brate, dobroveče. Ide odlično, kako je kod tebe. I napajanje, Nenade, napajanje može vrlo lako da bude problem. Možda su ti stavili loše napajanje, možda su ti stavili neko slabo napajanje. Zavisi kakva je struja kod tebe. Ja kažem, ljudi, kada buildujete kompjuter,
kada pravite kompjuter, znate koja vam je najbitnija komponenta? Prva stvar koju gledate kada kupujete računar, napajanje. To je prva stvar. Prva stvar koju gledate pri kupovini računara je, ljudi, napajanje. Pa tek onda gledajte, vi se svi, dosta, pogotovo mlađi, se zalete se sa grafičkom karticom, sa procesorom, sa hard diskom. Ne, drugari. Napajanje. Prva komponenta kad se pravi računar je napajanje. U odnosu na to šta želiš, gledaš napajanje. Zato što mi živimo ovde gde živimo, gde nam je struja jako loša, na kraju krajeva daćeš 1.500 € za kompjuter, ono što će da ti spase računar, da ti ne izgori sve to što si kupio je napajanje. Nikola, gledaj Red Dragon. Red Dragon ima u tom range od 50 € i sluške, ima i miš. A realno za 55 € možeš da kupiš trenutno najbolji miš na svetu. Njega sam ja kupio. Glorious 0 minus ili O minus, kako god ja volim da ga zovem, ovaj, i jedno i drugo. Može da se kupi na kupujem, prodajem sam ga ja kupio ove nedelje i platio sam ga 55 €. Vidi, Jox MKC je brutalan Mac. Ja imam običan MacBook Pro i5. M1 je aždaja. Aždaja od računara. Ali, ne znam zašto bi uzimao Mac. Mac ima smisla ako si IT smer, jedino ako ćeš da radiš na Macu, radit ćeš u firmi koji imaju Macove ili planiraš da programiraš u Swiftu. Onda ima smisla. A ako ćeš da ga kupiš, da bi ga kupio, onda ćeš mnogo, bez veze ćeš da daš mnogo para. Be Quiet, moje Be Quiet recimo cooler. Be Quiet je odlična firma. Odlični su im napajanja, odlični su im cooleri, ali opet je pitanje šta. Znači, gledajte samo Gold i onu Platinum varijante. Gold, ništa ispod Gold napajanja nikada ne gledajte, nikada. Pa čak i ako je skupo, skupo je, brate, verujte mi ima razloga zašto je skupo. Verujte mi. Pogotovo ako ste rešili da uložite dosta novca u mašinu, napajanje broj 1. To je odlično napajanje. To je nenad odlično napajanje. E, ja, bila je prva ona igra za buildanje PC-a, bila je, mislim, besplatna na Epic Games Store-u, ljudi. Pa da, Scratch. Swift, Scratch, bože. Jeste, Aleksandar, ovo je onaj opet, ljudi, grešim, nemojte da mi zamerite što grešim, pošto volim da pričam sa vama na chatu, to mi je ovako gotivnije od same igre, pa zato, ovaj, i ne gledam gde vozim. Čitam šta pišete. Može i grafa da bude, može i memorija, grafa, sve živo može, ali, pa memorija obično... Obično neće... Samo moment da vidim. Moram da otvorim, dete mi stiglo. E? Ja se živim, ljudi. Nema ko da otključa. Deci, pa sam morao ja. Ali ovaj hoće se trka sa mnom. Čekaj, sam stao u pogrešnom. Nije, sprint race. Aha, ne, moram se okrenem, pardon.
Pozdrav, mensure. Vidi, kod kompjutera ti je... Što je veće, to je bolje. Nekako generalno. Ha, ovaj se skucao. De, ćeš brale. Ajde, zdravo. Mogu bi malo da buđim auto. Boga mi. Ovo je bra... Uf. Tu imamo 34 checkpointa, pa možda ga i stignemo. A možda se iskucam. Što nekako... Ima mnogo, veće su šanse za ovo drugo. Znači, policija je prošla lagano. Kao kolega, kao vozilo 460 km na sat, upravo je prošlo, prošlo sam. Ajde, ajde, male. 460 na sat. Te, mene ovaj most me neodoljivo podsjeća na onaj preko, onaj novi, što spaja Novi Beograd i Čukaricu. Ne znam zašto. Dobili smo ga, sad samo Kosta, nemoj da napraviš glupost neku. Već se smeši glupost. Kako je loše kočenje u igri. Čude, kada pipnete, samo auto se bukvalno se ukopa u mesto. Znači, ne postoji lagano kočenje. Apsolutno ne postoji. Ovde nije bito da li vozite 20 na sat, ili 50 na sat, ili 300 na sat. Isto ćete da zakočite kad pritisnete. Isti intenzitet, isti. Mislim da to tako ne bi trebalo da bude. Dobili smo ekipu, to je to. Ne, Aleksandre, to on tek treba da stigne u decembru, matori. Ja moram Srđane da kupim isto tako, sine, znači još jedino kad na Đerdap direktno da se prikačim. Ne, ovu kašine je onaj običan Need for Speed iz 2015. Cooler Master sam imao i ja i posle jedno 3-4 godine počeo da mi krči. Odne, izvini, počeo da mi zuj. Ali recimo, oba deteta mi imaju Cooler Master u svojim računarima, kod njih je okej, okay. Moguće da je meni uletelo neko loše, nemam pojma. Sika, ovo je staro ko Biblija. Ja ovo imam, matori, na Xbox Passu. Zato ga igram. Sad, nije dobio neke ocene, ja iskreno mislim, verovatno košta neke kikiriki pare sada, pošto je stara igra, ali ovaj, ne bi ga kupio. Iskreno. Meet the gang on the dining, come on. Dva, stvarno? Ne, ali dobro, to normalno u kaši, ali kažem, obična kočica delo je kao ručno da sam povukao, ali bukvalno. To je problem. Ne. E, ali imaš Sika, ne znam da li je još akcija, imaš na Steamu, hit su prodavali za 3,5 eura. Bukvalno, znači, ko jeftinije od pljeskavice na ulici. E, pa vidi, evo, gledaj pa proceni. Meni se ne sviđa kočenje, ne sviđa mi se kako auto radi, ne znam da li uopšte ima da se kupi. Znaš da je, baci pogled na Instant Gaming. Baci pogled na Instant Gaming, vidi da li ima. Ako košta do 10 eura, onda kupi. Ako košta više od 10 eura, onda nemoj da kupiš. To ti je moj savjet. Više ne vredi. Da. Koliko košta? Ja, baš me zanima. Ajde, baci pogled na Instant Gamingu, reci mi je li ima. Znači, kuci samo Need for Speed i gledaj dalje to one iz 2015. godine. Ako jeste, reci mi, molim te, strašno me zanima ako ima koliko košta.
Ali ti kažem, ako košta više od 10 eura, nemoj da ga kupuješ. Znači, soma i po, ajde, soma i po dinara, maks. Mislim da i to mnogo. Jer ako su najnoviji prodavali, brate, za 400 kinti, sramota. Eto, tri limenke piva. A ako nisi igrao hit, onda bolje kupi hit koji košta 500 dinara. Na Steamu. A, ne toliko. Malo sam radio na Macu, ali ne baš. 12.44, toliko košta. Pa to je ne, ali bukvalno da kupiš samo da bi odigrao story. Eto. Ali on ko, vidi, ako nisi pri lovi, moj savjet je onda bolje da sačuvaš lovu, pa da kupiš novi Need for Speed, a brate, 3,5 eura, ako nisi igrao hit, to nisu pare, realno. 3,5 eura nisu pare. I to, ja kad se probudim ujutru, jedno dete kaže, treba mi tata nešto za užinu, drugo dete kaže, tata, treba mi nešto za užinu, to je više od 3,5 eura, veruj mi. Pa ako ti je hit loš, onda će ti ovo biti još gore. Prema tome, onda nemoj. Onda nemoj. Nemoj bacati 12 eura na ovo, ako ti se hit ne dopada, ovo ti se definitivno neće dopasti. Vožnja je prilično loša u ovoj igri. Lepo izgleda. Za 2016. godinu grafika kida, najrealnije, baš kida. Ali vožnja je baš... Kočenje je jezivo. Bukvalno zakucava. Pa te me cime, imam sad opet jedan drugi kraj grada. Ne znam... Ne znam, ali znam da ću da ga dobijem. Dobit ću ga od Computer Landa, zašto je Computer Land zastupnik u Srbiji za Electronic Arts. Prema tome, jedino ako ne bude neka prevara, pa im pošalju samo Kijeve za PlayStation 5, onda neću. Ali do sada, evo, dobio sam i FIFA, tako da ne verujem da neću dobiti ovaj Need for Speed ovaj od njih. Pa ću 2. decembra odmah da ga igram, pa ćeš lepo 2. decembra... da dođeš ovde na kanal, pa ćemo svi zajedno da ga komentariš. To je, mislim da je to najbolji plan. Mene ne košta ništa, a vi lepo dođete, pa zajedno ja igram, a mi komentarišemo, pa kažete Kosta probaj ovo, Kosta probaj ono, Kosta probaj ovo, Kosta proba, pa onda proceniš i sam, jel? Mislim da je to najbolja varijanta. Čekaj, me tera dođem u garažu, opet! Ok, dobro, već kad sam ga... Ako je... Au, a samo lupo kola, brate. A ne, došao sam u diner. Pa, predraže, ne znaju baš ni za FPS da ga upeglaju, iskreno da ti kažem. Pa ne, zato kažem. Igrećemo ga odmah prvi dan, pa ćemo da ga komentarišemo svi. Znaš šta je najgore, Saša, što DLC za Resident Evil izlazi isti dan kada izlazi Call of Duty Modern Warfare 2. Imaš pravo jednom da pogodiš šta ima prednost. He hates on the drift for one reason only. He sucks at it. Need a certain finesse. Ovaj lik ima glavu, onu kao, meni njegova glava podsjeća ono klub konobaka kada štrika, e tako mi izgleda njegova glava. You never wrong. Look, I get it. Apples and oranges, you know? You see Robin here. She's got class. Got that steady hand. Nikola Red Dragon generalno kao oprema ti je, da kažemo, kineska roba, ali mislim da je
second tier najbolje što možeš da kupiš. Znači, nije u rangu Razora, Logitecha, SteelSerisa, ali prvi, kako bih rekao, na prvom mestu u drugoj ligi su. Apsolutno. Ne, cringe je strašan, Bogdane. Cringe, cringe, cringe. De, Srđane, izgleda, vrate, kao što bi rekli vi, mladi, likuša, prava. Yeah, stuff just happens when she's around, you know. Either way, you should try your But, ne znam baš saš. Grid Legends je ekstra. Igrao sam ga relativno skoro na streamu i mogu ti reći da sam prijatno iznenađen. E, dobar je Grid Legends. Meni se dopao. Iznenađujuće je dobra igra. Baš dobro. Ima i on. Ljudi, moj savjet vam je, ako volite da igrate različite igre, kupite ovaj Ultimate Xbox Pass, platite 40 eura, dobijete 13 meseci, dobijete Boga Oca igara, ljudi. Boga Oca. Bukvalo. Ili ispod pravog mosta. Ispod plavog mosta, mračni. Evo, šta imamo od misije? Znači, sad sam konstantno dobijem samo njih dvoje. A, sestro! Ja, znate šta, mi se smijemo što ovde cringe priča. Šta mislite Call of Duty novi da će ima super priču? Biće klasična ona američka propaganda. Nekom lošem, John. Gde si, matari? Jesmo mračni, apsolutno smo se razumeli. To je to. Ali to je to. Evo, došli golači. Čekajte, moj novi sponsor je došao, samo da ga sakri. Izvinite. Ovi golači baš mnogo vole da dolaze kod mene, ne znam zašto. Nisam naručivo ništa, majke mi. Kaga cringera. Jesu, ja sam ih već Darkness pre-install. Znači, samo čekam sutra kreće igranje već od ranih. Možda krenem i ranije stream. Hoću da vidim da probam da pređem igru u dva streama. Pošto sam dobio Gotham Knight, ljudi, još nisam stigao igru da probam. Znači, imam Gotham Knight već 3 dana i nisam stigao igru da probam ni jednom. Verovali ili ne. A stiće mi kutija, radit ću i unboxing na kanalu. Treba da mi stigne iz Grčke full kutija, dobio sam deluxe ediciju. I ono što mogu da vam... da vam se pohvalim. Kod mene ćete sigurno... ću biti prvi u Srbiji koji je to igrao. Zato što sam, kažem, dobio igru. I mogu da ga streamujem jedan dan pre release. Tako da ćete na Escape Game Show kanalu gotovo sigurno imati ekskluziva live. Samo kost. Znaš koja predrže meni je priča koja mi je ostavila nevjerovatan Stray. Jeste, realno, karbon je bolje od ovoga, slažem se. Ne, loše vožnje. Loše vožnje, generalno loša. Grafika je lepa, sve u redu, ali vožnje je loša, priča je plitka, dobro, priča manje više, ali plitko nekako, šta znam. Jako je loša vožnja urađena ovde.
Ja ne znam da li su ovi nesretnici posle radili još neki ovaj Need for Speed, ne mogu se setiti. Verovatno ne. Dobro veče, dobro veče. Omašio se. E, ovako ja kad putujem. Mislim, ne oslupam se, ali pogreši skretanje. I onda moja žena kao, pa dobro, mislim, imaš GPS i pogrešio si, šta da radim? Hit nije realno loš. Kakvi su bili pre njega, stvarno nije loš. Jedino što je soundtrack u hitu najgori soundtrack u istoriji svih vožnji ikada. Kakav si mi domaći Bogdan je dao. Evo ovako, e pa znam. Evo ovako. Kod Modern Warfare, onaj stari. Pa Modern Warfare ovaj iz 2019. i novi Call of Duty, i novi Call of Duty Modern Warfare. Ne, prvi kod, izvini, prvi kod. Onaj što je bio u Drugom svetskom ratu. Dakle, prvo taj Call of Duty, prvi Call of Duty. Pa stari Call of Duty Modern Warfare i Call of Duty Modern Warfare iz 2019. Eto, to su mi tri definitivno najjače. Ali odigrao sam profesore, prošli vikend sam odradio kampanju za onaj Call of Duty iz 2019. i prošle godine mislim da sam ih odigrao skoro sve, matori. Sve koji mogu da rade. Drugi problem, znaš šta ja imam, profesore, Windows 11 je mnogo alergičniji na stare igre nego što je Windows 10. Brate, neće da radi. Jednostavno ne mogu da pokrenem. Ne, čovjek je rekao da mu nabrojim tri omiljena. Ha, to su mi tri omiljena. Šta sad hoćeš? Dobar je Ghost, ali Ghost je dobar, brate, jeste, dobar je. Ali ovo su mi tri stvarno omiljena. Ja, znate ljudi šta sam ja hteo večeras da igram? Ja sam danas, ljudi, ponovo instalirao Battlefield novi. Ušao sam u jednu partiju i uninstalirao sam igru. Ljudi, posle Call of Duty-a, Modern Warfare, nema šanse da igrate Battlefield 2042. Koliko je to loša igra, ljudi? Ne, 2011-ica je super, ali ako imaš 12. generaciju procesora, kao što ja imam, što sam uzeo, ja sam realno morao da idem na Windows 11 zbog procesora i zbog threadova i svega, zato što jednostavno bolje radi. Takva je tehnologija, ali ako nemaš 12. generaciju, nema potrebe, ako ti sve radi kako treba, apsolutno ne moraš to da prelazi. Ja sam jednostavno morao. Znači, loše kontrole, a ja moram drift, brate, ste vi normalni, bre, au, podeću mnogo da failujem. Aha, moram u driftu da budem, dobar. To je nešto što ne znam u igrama da radim. Znači, drift mi je slaba tačka, to apsolutno ne znam da radim.
Ne. Ne. Mislim, možda bi i znao, kada bi se time više bavio. Pa, bio sam dobar. Možda što je easy, verovatno easy level, pa sam zato bio dobar. Ne, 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 ne. To važi za Intelove procesore, koliko ja znam. To je za Intel. Pa ja isto, ja nemam ništa protiv ovaj Windowsa, stvarno od... Ao, ljudi, se sećate Windowsa Millennium, brate, kako je to smeće bilo, ljudi. Možda bi mogu uskoro, imam dosta para, da odem do garaža. Realno, koga boli ovo za garaž? A znate šta je najluđi? Ima ljudi. Vidite, ove brdovih automobila ovde što prolaze, to su stvarno igrači. Znači, igraju ga ljudi, nije da ga ne igraju. Ja ne znam, vrati. Windows Millennium, vrati, kako je to smeće bilo, majko mila. Ja se sećam, svi ovi koji su ozbiljno radili na kompovima, svi su koristili Windows NT. Posle toga je došao onaj Windows 2000 Professional. Ali realno, za mene, lično, ne mogu da kažem. Windows 7 sam najduže imao i prezadovoljan sam Windows 7. Zato sam i preskočio Windows 8. Nikada nisam one viste, liste i ostalo instalirao na svoj računar. Sa sedmice sam direktno prešao na desetku. Sa desetke sam sada prešao na jedanesticu i nemam zamerke. To nisam nikada koristio. Vistu glistu nisam koristio. Što je neki ovaj event, a? E, Windows XP bio odličan, brate. Tačno. Posle XP-a na sedmicu milina. XP i sedmica, da. XP bio vrh. Bože, koliko sam samo dugo njega koristio, majko mila. Ali Nitro totalno kretenski radi. Ako instant zakoči auto, nikad u životu nisam vidio. Jedan 44 mi je vreme, ali ja uspevam, ću ja to da uspevam, ja mislim da hoću. Lagano.
Idemo! Ne, šišetron, Nikola, nemoj da računaš. Ja to zovem šišetron, matori. A, Subaru, hijena. Subaru, to sam pozajmio od Keve. Bukvalno. Taj fazo, koči. To od mame. Nije. Dobar je Subaru. Šta se, sad si još neko pojavio, Robin. Hey, it's Robin. Neću drift. Beži, Robin. Do, vidite, što više igrate, više otvarate ove gluposti. Aha, evo mi ga ovdje. Ne, nije. 5 km odavde. Sprint race. Aha, ovdje sad imate... A ne, ja nisam stigao. Ja sam vozio neki event. Pa, ne, omašio sam onda, verovatno, ovaj... A mislim, klasika, možete, ovo mi je kao da igrate neku Ubisoftovu igru, klasika, imate punu mapu, mislim, ili kao svaki drugi Need for Speed, ili kao Forza, milion i jedna mapa i milion i jedan event na njoj koju možete voziti. Eto. Pa i to je tačno, Dušane. I to je tačno. Ja se počastio sa mišem, brate, dao... Ovaj gamerski miš je realno duplo jeftiniji od mog miša koji sam koristio ove 4 godine koliko sam u gamingu i ovo mi je prvi gamerski miš koji sam kupio, što je najsmešniji od svega. Malo mi se prilagođao, na njega je mnogo lagan i malčice manji možda za moju ruku, mada možda i nije, više stvar prilagođavanja i zadovoljen sam. Baš sam zadovoljen. Ali ovo 5M. Ha, 5M. Pa znaš šta, Dane, ti imaš i procesore Intelove koji ti dolaze sa u sebi integrisanom karticom. Izabrao sam posao da budem vozač. Glorious. E, ali meni se sviđa, Marijane, meni se sviđa crew prvi. I skoro sam ga odigrao isto i na streamu, nije skoro, možda pre nekih godinu dana, meni je story. Klasična je američka boza ala Gone in 60 Seconds sa Nicolas Cage-om i baš mi je prijao. Evo, čovjek mi izazvao na challenge, ne. Barion Butter. Baš me zanima zašto si puter. Ovdje je neki drift challenge. Evo ga. Cool down. Što je to? Harston? Šta je escape? A, okej. Okay. Ne, drugi nisu htio ni da igram. Drugi nima story, nima ništa. Bio je ono, bez veze. Meni je bio bez veze, realno. Jer je ko... Pogledajte kočenje! U mesto je zakočio, a išao sam 3000 na sat.
Nemam brzinu, nemam brzinu. A šta se gu... Što sam ja izabrao da dođem da vozim ovde gde su driftovi? Kakav sam bio? Pa dobro sam bio. Ja, dobar je Bojne prvi. Ma ne volim drift, brate, nikako. Da. Vidimo. Crew, spike, speed, build, vidimo šta imi hoće. Sprint trace, to uvek najviše volim. Burning in... Čekaj, možemo... Nešto. Ne mogu nikako. Bez veze što ne mogu da ovaj da neke lokacije da in fast travel. Ište idemo polno strkamo. Ne, odete, ode kočenje kretensko. Evo gledajte sad kočenje. Gledajte sad ovo. Sad ću bukvalno da zakočim naglo. Gledajte sad ovo. Pogledaj kočenje. Znači, nema šanse. Znači, ukopava auto u mesto. Znači, ovo je kao ručno da sam povukao. Znači, koči kao ručno da sam povukao. Ne, kočenje je ukopavanje. Znači, ima kao neki soft drift. Dok kočiš, bukvalno možeš da upravljaš automobilom levo-desno. Mnogo čudno. Što idemo. Ali konstantno se neko dosadan je ovaj Need for Speed. Realno, jasno mi je sad potpuno što je dobio ovaj lošu ocenu. Jel izvim ti ja vožnja ako je vožnja u vožnji loš, jel? Slično se ljudi ponaša i u arkadnom režimu Dakar. Mare nema. Narodna verzija nema, ali ima na instant gamingu za reče, Cmiga je mislim da je rekao da je 12 eura, tako nešto. Karbon je bio dobar, da. Odlično. Ali ne treba bacati pare na ovo. Vožnje kao GTA, to Joshua, brate, ali bukvalno. Kao GTA, ja se oče se kao da igram na onim serverima. Lepo neko reče, kaže, ovde vožnje kao GTA, kao da onaj 5M, brate, igram. Izabrao sam da budem... da radim za ovaj dostavu, brate, ovde. Igra. A ko zna, možda kad se igra pojavila pre
7 godina. Možda je ovaj bilo naroda da igra ovo. Bukvalo. I to vezan, Savko. I vezan proletiš kroz šoferku. Bolje da sam igrao patrolne šape, ali ja sam to obrnuo, ali znam nekoga ko nije obrnuo. Ha, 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 ha. Nema na čemu mare uvek. Ovdje sam ono vozi... A ne, nisam. A ne, ili jesam. A ja kapiram i ovi ljudi što ovo igraju... Dobro, nije. Možda imaju ljudi koji igraju ovo što im se sviđa. Ne znam zašto, ali okej. Okay. Evo recimo ovaj pravi čovjek. Drifting... Tuga, pa jeste tuga, brate. Lepo ste to napisali. Ali ovaj auto baš malo troši. Pogledajte, otkad vozim još nijedno na pumpu nisam išao, a boga mi deren ga onako lepo. Eto, to je to. Ali nešto čemu je fora? Fora je u tome da su sve većine, znaš kako, po meni danas Need for Speed treba da ima i neku ok priču, 6-7 sati i multiplayer. To je to. I nema tu više šta. Ne može samo ima priču 30 sati. Mislim. Koja priča? Onako i voziš samo. To mi je baš onako atomska fizika, realno. Sprint race, sa Imi su najbolje trke. Konkretno, bio, gas. I trkafti. Emi, bezobraznica, ona je ispred mene. Kako si ti ispred mene? Idemo... Slipstream. Bye! Kao deo odvajanja sa panča. Gde smo? Dva... Kako me stiže, bre?
A to su one fore, to imaju i hit. Znači, NPC-vi varaju, bret. Samo se sponuju za vas. Iako ste ih ostavili 100 km iza, on se samo jednostavno sponuju za vas. Beži, bre! Kako sam ja sad izgubio od nje? E, nek mi neko objasni. Kidao sam je, ali kidao sam je. Eti ga. Stray. Stray je cmigo meni najjača igra koju sam igrao ove godine, iskreno. Pozdrav strelo, brate. Au, kako me proziva. A da ja odem do garaže, gde mi je garaža uopšte? Au, brate. Evi, to su ljudi. Imam 4. Run the drift, check your message. Win the sprint race with Demi. Idemo zoom out. Pa dobro, ima ljudi, nije da nema. Nije nešto mnogo, ali nije da ih imamo. Svim kako uopšte izgleda ikona moje garaže. To je bilo super kad bi znao. Sprint race, ne. A, ima smisla. Ja mislim da ovo ima smisla. Jesam blizu? Ovo je pa garaža tu. Idemo da se sredimo. Pa hoću, upravo to sad dane idem. Mislim da je red. Uzeo sam neke parice. Enter the garage. Ne, više kafe. Da, ves. Pa upravo to. To je u ovome nic... A u kojem pričaš izbog? Ba da, u hitu je to kretenski. Potpuno kretenski. Performance customization. Brakes. Pa ništa. Ovo se otvara u zemlju u misiju, ma nemoj. A, možemo blok motora. Novi. Čekaj, možemo neki bolji da kupimo. Pa evo, ovo je najbolji. Koliko para? Može. ECU. Electric system. Handbrake,
ko koristi kočnice? Sa. E, sad sam ga sredio. Jesam, igrao sam ih sve, igrao sam od prvog Marijana, ali kaž, baš sam prokomentarisao, dvojka mi je najjača, brate. Dvojka mi je ubedljivo najjača. Što sad uradio? Aha, priča nam se nastavlja, izgleda. Ili sam ušao u garažu. Možda sam ušao ponovo u garažu, nije nemoguće. Pa da. Ups. Jest. Slažem se. Slažem se, dakle, skroz vrati se to. Dobro. Drift trail. Ne, neću drift trail. Vim što ovać. Drift. Zato ostavite me sa driftom, brate, neću drift. Šimo kod ovoga, bro. Dvojka me je najjače. Muzika u dvojci me je najjače. U, kako mi se sada čuje motor, bre. Iš. E, osjeća se upgrade, nije da nije. Zašto vi ludaci vozu u suprotnom smeru? Bože me sačuvaj. Pogledajte, svi ludi ovdje. O, bože, bože. Znači, realno da svi vozu u suprotnom smeru. Opet sam omašio skretanje. Gde si? Gde si, Adane? E, da. A nešto se priča, Adane, da je uzeo, nego što je posljednji od cijele ekipe uzeo. A dobro, ali meni je muzika i tu sam cepao onog Jaguara. Ne mogu setim koji je bio model tada, ali znam da sam njega najviše volao da vozim. Priča se, ali kaže nije čovjek mogao da ga natera, tek prelomilo ga je to kad je vidio da imaju patrolne šape na Xboxu i to je ono što ga je navelo da kupi to.
I slabo je Adane na chatu, ja mislim da igra sada trenutno. Tako da ja to potpuno podržavam i razumem. Pozdrav DJ. Sprint race, samo moramo se okrenemo. Aga. Turbo ducking. Ja umesto u centar, ja završio u Novom Sadu. Viga. A šta, počela trka već? Jo. Pogledajte gde on iza mene i sad ću samo odjedno da mi se stvori. A možda i neće. Najgluplji AI ima upravo ima Need for Speed. Zato što ne znaju šta da rade, pa onda to veštački naprave. Kao, ako je 200 metara ispred tebe, ti se samo sponuj iza njega. Vidi, nije teško biti bolji od ovog Need for Speed, Adane, tako da sve u redu. To je najmanji problem što ima Cat Start, nego je problem u tome što oni imaju taj moment da samo se sponuj odjedno, maksimalno brzo. Gde si, Mare? Pozdrav, Mihajlo! I ti igraš. A čekaj, igraš Mihajlo preko pasa ili si ga kupio? Ovo se sve odvalio, to je u redu. Ej, bro. I šta je, idemo kod njega. Pozdrav Nemanja, dobroveče. Bumper kamera, debri. To je dobar ovaj GTA. Baš je dobra vožnja ovaj GTA 6, baš dobra igra. Pogledajte koliki grad. Banzai banana! Koji se tudi?
Mislim da ovamo nisam išao. Ovo je za Žarku. Ne gledaš u telefon. Ko bi rekao da će vožnja u GTA 6 ovako dobro bude? A mogli su malo bolju grafiku da urade. Brate, nikada signem. A loša je vožnja, Marko. Loša je vožnja u ovom GTA. Jako. Samo gaz, brate. Pogledaj, znači stigli smo s... Evo ga Pančevo, pa šta sam rekao? Pogledaj. Pančevo, jedini grad u Srbiji gde možete vidite šta udišite. Ovo mi u stvari više izgleda kao Smederevo, brate. Mene juri. Što sam ja uradio? Nisam vozio ni 300, već me jure. Ne, smaraj me. A šta kao, platio sam kaznu? Stvarno? Dobro večer. Ona si zavisno izvozila. Ajde, zdravo. Juri njega! A pogledajte, policija, znači Schumacher, brate. Ha! Aman, ostavi me na miru! Ha-ha! Pukle! Da, gde mi je sad... Gde sam ja išao? Kako bre? Pa pobegao sam i vlaže! Pa šta vi?
To sam teo. Žao. E, imam cooldown. Aha, 9 sekundi, ja sam prebrzo stao. Ajmo cooldown da prođe. Ha! Pobega. Ne. Sad možemo oko ljudi da se... Ne, opet su me nahvatali, ne. A ne, nisam dobro uradio. Vežbo. Jo, što ste dosadni, bre. Evo ga još jedan. Pravo na njih. He, bre, majku. Beži, bre. Kad su se preokrenuli, laž. A nisam provalio ovo policija, nije fair. Bežni Kosta! Kaže, izvinite gospodine, ja sam brzo vozio. Kaže, ne gospodine, nisko ste leteli. Ode građa. O, vrati mi misiju, ono koju sam želeo. Neću ti se javim, zašto si dosadna. Hoću da uradim ovu misiju. Ha. Stvarno, ljudski. To nisam znao. Ne, Aleks, nešto ono nije realno, nego što vara. Vara, to je problem. U Need for Speedu policija uvek vara. To je opšte poznato. Dobra. Tarik, two step. Tarik, na govanci si nalik.
koliko ja ne umem da driftam. Šta ja hoću? Drift trial. Sedam hiljada vaš. Ne li mi dugme na donje i svaki put. Pogled ti 11.000, pa to ništa. Policajci, dosadno, vidite da ne umem. Polako tek ulazim u fazon. Zašto stisnu? Zašto sam nitro stisnu? Zašto sam nitro? Pozdravim, dobro večer. Final score, ne valja. Imam sad neku misiju novu. Aman, ostavite me više, policajci, na miru! Malo sam nagradio auto. Bast, eto ti ga. Odoše pare. Odoše pare. Nema više kafe, šta ja pokušavam. To Mihajlo. E, dobra je Bojan igra. Ja sam onako baš prijatno iznenađen. Meni se baš sviđa igra. Baš sviđa i... Eto, imate i full walkthrough i intervju sa developerom i recenziju, sve. Gde si, Bato? Naravno, Bato. Naravno, Bato. Speed crew build. Beat the time trial. Aj.
Ajde, voz, kad je ovde voz išao? Ja, znate šta ljudi, evo vam recimo primjer. Svi kažu ovaj Need for Speed ne valje. Ja se slažem da ovaj Speed ne... A evo vidite, ima ovde ljudi, iako igra stara 7 godina, evo vidite, ljudi dolaze. Ljudi se igraju u ovoj igri i dalje. Pa, to je... Mnogo bi bilo to. Nije baš, ali... Jaka četvorka. Ovaj Need for Speed Mr. Nice, pa nije nešto. Samo nije, loša je vožnja. Kažem, lepa je grafika, sve je lepo, ali loše vožnje. Uređena i priča je potpuno bezvezna. Likovi koji glume u ovom storiju su, brate, kao... Ja mislim da su ih ono... angažovali iz nekih onih loših pornića, ono, realno. Bukvalno, i ove devojke i ovi muškarci. Svi su kao iz nekog... B produkcija porno filma, tako mi ne. A ni ovo. A de, Dexi, brate, ovaj Need for Speed se tebi svi. Eto vidite. Eto. Eto vidite, recimo, Dexiju se sviđa. To je upravo ono što kažem. Pa ne znam, meni ono 80 mi je nekako potaman, al dobro. Naravno. Ovo je samo, ljudi, primjer ono što ja vama kažem. Generalno mišljenje. Evo, recimo, Dexiju se ovo sviđa. Što je opet okej. Okay. Kažem, ima ljudi koji ovo igraju, ima ljudi kojima se ovo sviđa. To je potpuno u redu. Meni nije nešto. Stvarno mi se ne... Nije mi nešto. Što u mene, brat? A što sam ti ja skrivio, druže? Nije najgori, ali nije mi nešto. Nikada. Kažem, ljudi, sutra kreće ludilo. Danas je ovaj freestyle. Pazi, meni je najomiljeniji Dex, ja ih igram od prvog isto. Meni je naj... Oni koji je meni najviše prijao, definitivno je Need for Speed 2. Znači drugi. A Most Wanted mi je bio najzabavniji. Onako, on mi je najviše prijao. Carbon je odličan. Ali, opet kažem, Need for Speed ima puno naslova. I ne mogu svi da budu super. Ne mogu svi da budu super. Mora neki da bude onako. Jednostavno je tako. Ja ne znam ni jednu igru, ona kažemo, koja živi toliko godina i toliko ima svojih nastavaka, da je, brate, svaki bio dobar. Jednostavno nema takve igre. Prema tome, da Need for Speed ne uspeva, da Need for Speed i dalje nema publiku, oni bi i pored onih loših Need for Speedova jednostavno prestali sa igrom, ali nikada nisu prestali sa igrom. Pogledajte Call of Duty, pogledajte Battlefield, pogledajte sve te igre koje dugo godina postoje. Sve su oni imali svoje igre koje su loše varijante IPA i dobre varijante i prosječne varijante. Tako i Need for Speed, ono, pliva gore-dole, voza se. Pa dobro, ne bi mu dao 2, ali bi mu dao recimo 3,5, recimo, eto. Nije loš. Beat the clock, okay.
Mislim, ja generalno svaki Need for Speed mogu da igram. Stvar je samo u tome u kojem ću da uživam više, a u kojem ću da uživam manje. Da li ja mogu da ubijem ovo vreme? Ovo mi nije trebalo. Dobre, mogo se. Matri, ja imam svoj bat, ali mnogo nervira u gradu da voziš, nemaš gde da se parkiraš. Ne, ali to je potpuno okej, okay, ali nema šanse, ne postoji baš nijedan Need for Speed da kažeš nisam mogao da ga odigram. Ili nisam ga igrao. Znači, nema ni jedan da je baš toliko katastrofa. Možda te razočara, ali si ga odigrao. Razočarao ti je, ok, razočarao ti je, ali si ga i dalje odigrao. Pa vidi, ali to Dexi treba i u hitu, isto. Meni je drugar, meni je Mare, koji baš ono se baš loži, razume automobila, on je meni pomogao da setujem automobil i kao da igram drugu igru. Kad mi on rekao ovde pomeri ovo, ako ti više vuče u levo ovo spusti, ovde pomeri, čovjek se razume u te stvari. I kad sam ja namestio auto na osnovu svega toga što je on meni govorio šta da radim, znači kao drugu igricu da sam igrao. Ali bojim se da novi Need for Speed neće otići. Mislim da je Need for Speed otišao u drugu krajnost u odnosu na Forcu. Znači jednostavno i oni su svesni da ih je Forca pojela. I oni sad nešto eksperimentišu, vuku na tu mlađu publiku. Da ih privuku sa tim nekim art stylom koji je ono sa tim onim kao emojima i tim nekim glupostima koji mene ne rade. I pitanje mi stari igrači koliko će to... Super je što sve to može se isključiti, to su i rekli, može da se isključi. Ali pitanje koliko će nama starim igračima, koliko će da nas radi priča pre svega, koja verovatno neće da nas radi. Sad je samo pitanje u tome kakva je vožnja. Je li zabavni ili nije? AI u svim Need for Speedovima je generalno očajan.
Ne mogu ga dobijem, brat. Ćao, Spike Bros. Ali ima još mnogo da se vozi. Što kaže onaj, kaže, vozim auto i spet ubacim u reli i raspadne mi se cela mašina. Kaže, kakav auto, sačuvaj Bože. Ne, kočenje mi je kriminalno. Kriminalno mi je kočenje u igru. To me, Dexi Matori, najviše plaši, to njihovo novo, brate. Mislim, ja volim da kad se eksperimentiše, ali sad koliko su otišli daleko, to je sad veliko pitanje. Zadnji pogon je, brate, u svim igrama rak rana. Zato ja ne volim da vozim automobile sa zadnjim pogonom, pogotovo američke automobile. Uzmeš Chryslera i možeš se ubiješ, brate. Uzmeš Shelby-a, možeš se ubiješ. Pa nije loš, Eagle. Nije, ima i gorih od njega. Prema tome, skroz je pristojan, samo odmah čim uđeš u igru. Znači, prvo što ćeš da uradiš je da ćeš da ugasiš muziku. Znači, prva i osnovna stvar koju ćeš da uradiš je podhitno gasiš muziku. Finish top 3 with Spike. Ok, idemo sa Spike-om ponovo. Pa zašto je, zato što Need for Speed Heat ima po meni najgori soundtrack u istoriji Need for Speeda. Ništa, evo, ako mi ne vreš, ostavi soundtrack, kreni da igraš igru i reci mi sutra. da li sam bio upravo? Znači, ja mislim da su Saši Popoviću iz Granda, brate, dali da bira muziku i izabrao bi bolje, brate. E, ovo blizu. Evo, pa šta sam ti rekao. Jezivo. Bazi, u redu je eksperimentisati, ali vidi, moraju oni da budu, oni moraju isto da budu svesni da ispred sebe imaju Forcu. Znači, moraju da budu tu negde. Ako ne bolji, ne smije se blamiraju, da ne završe ko i futbal. Znači da ga niko ne igra. Znači kao i futbal, kad bi pokušao da nađeš tipa 11 igrača, da svako uzme po jednog futbalera, u svetu ne bi mogao da ih nađeš. Malo je falilo ljudi večeras da igram SnowRunnera. Ali bi se mnogo bi se umorio. Ali planiram SnowRunnera. Carbon je odličan. Soul, slažem se. On se generalno smatra među najboljim, ali kažem, meni je opet nekako Most Wanted najviše prijao. Ali Carbon kida, to stoji.
Evo ga, idemo iz Pančeva za Beograd. To je to. Iz Pančestera za BG 33 checkpointa. Evo, može... Dokle ide ovo? Do 99 u nekom momentu. O, tiltuješ, ono, 45 minuta kao i jedno pogrešno skretanje i onda se sponuje protivnički automobil i da i bio si drugi. Aj, zdravo. Kako tako? Evo, šta sam rekao? Šta sam rekao? Koji se? Drugi? Aj, ovaj si slupao! E, moj Spike! Kako sam se odvalio. Totalna šteta. Prodajem polovni Subaru, malo havarisan. Prodajem Subaru, malo havarisan u voznom stanju. To je to, za delove. Pa možda, bato, mi igramo glupe igre, ali ti igraš dosadne igre. Ha, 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 ha. E, bato, kupio sam miš, brat. Samo da znaš. Znači, instant kočenje. A ne volim Yu-Gi-Oh. Zadelo je. Ali malo havaris. Znači, malo havarisa, na sledeća rečenica, zadelo je. Može zamena. To je još jače. Može zamena za isti taj auto samo da radi. Ne, zezam ja, Deksi, Batu, pošto je Bata je naš brat, on tako voli kad ne igramo dosadni Diablo, onda on kaže da igramo glupu igru. Au, nisi ovdje kupio taj? Au, si se otvorio, Bato, 20 eura ovako. Pa znaš da taj miš ne vredi ni 10. Ali su te prevarili, vrate. Bato, pa što me nisi rekao, vrate, te spojim sa ljudima. Evo ga, gol dvojka. Nabuđeni. Ja sam kupio sad neke nove miševe. Znate kako izgledaju? Kad ih kupite, imate ovako, kad ih okrenete, onda imate ovako da okrenete jedan točak, iz njega ispadne jedna kuglica. I kažu mi, kad ti se malo zaprlja, kaže, uzmeš tu kuglicu, uzmeš alkohol, očistiš, opereš i vratiš tu kuglicu unutra i kažu, ko nov. 100 evra do duše, ali strave, kaže, možeš ako imaš kućnog ljubimca, možeš da daš tu kuglicu da se igra kad se ti, recimo, ne igraš. To je potpuno super. Moj ima kuglicu. Vi imate ono crveno što svetli iz njega, to je skroz bez veze. Ne, Biljana, za pranje na ruke. Biljana jače. Biljana, jedini prašak, ali dobro, već kad smo kod praška i kad smo kod tih sredstva za dezinfekciju, to možete pitati Adnana. On se u to najbolje razume. Ne, taj čovjek, zovu ga Domestos Master. Znači, taj sa Domestosom može da vam očisti ono što nikada u životu ne bi pomislili da možete, čovječe. On Domestosom može da obriše čoveka da bukvalno čovjek nestane, da ga ne vidite. Toliko dobro, znači, obriše cijelog čoveka. Nema ga, brat. Pa, Bato, ja sam mislio si, bre, ti ozbiljan gamer. Kaže, mogu i deca da se igraju. Možeš kućnu obobincu da daš. To je meni okej. Okay.
A kaže, ako se malo više zapalja, kaže, možeš noktom unutra, kaže, da ponimo, ne, imaš neke metalne kružiće, onda noktom ako zagrebeš i onda sve ispadne. Kaže, i radi ko novo. Ja sam, Dexi, imao, ja sam imao Golfa dvojku, 1.9. GTI. Pate, taj me, više sam potrošio na delove, nego što sam potrošio na benzin. De si, jelke, ka glava? Brate, ka glavu niko u Beogradu nije mogao da mi našteloje. Niko, brate, niko. Znači, teleću glavu da sam stavio, brate, neki mesar bi je namestio. Ka glava, brate, 90. godina bila misona imenica za sve servise u Beogradu. Prokleta ka glava. Ovo je put kao Beograd-Zagreb, brate, voziš se, ubiješ od osade, brate. Kako pređem granicu i krenem ka Zagrebu, čuću se rok. Dosadno, brate, dosadno, ništa nema. Ne volim te autoputeve, gde baš nema ništa sa strane da se vidi. To samo kod nas ima. Ali pravi, Dane, pravi miš. Ja ti kažem, onog momenta kada sam kupio Toyota, moj život je postao radost. Vrate, posle toga sam, sećam se, posle tog Golfa sam imao Kia Sportage, ali onu prvu Kia Sportage. Pre nego što su prodali fabriku Amerima, ne ovu sada fancy što voze ove, što u suštini ženski auto, onu prvu sa reduktorom full. Onda sam nju prodali, je bilo kao kamen da sam vozio. E, posle toga, sam vozio maminog Jarisa. I tad sam se zaljubio u Toyota. Ono po gradu, mali auto, milina, malo troši. Onda sam posle tog Jarisa, tata moj je uzeo RAV4-ku, a ja sam uzeo Auris 2007. Evo i dan danas vozim tog Auris iz 2007. Ko nov, brate. Zato, brate, Japanac, kod njega nema turski deo, ovaj deo, onaj deo. Brate, jedan deo je. I to je to. To mi se sviđa kod japanskih. A kod Golfa je bilo, hoćeš skupi deo ili ćeš jeftin deo ili ćeš polovni deo. Malo je havaris. Ništa što ne može se ispegla. Što sam se trkan s ovom šizofreničarkom. Ajde.
I sad će naprosto se sponovi za mene, jel tako? Koliko još ovih imamo, da, to je još malo. Petra ga ja. Sorry, Amy. Pa to bukvalno i tako je bilo ono. Turski deo, ovaj deo, onaj deo. Koji godi i na kraju se uvek zezdaš. A doduše toliko menjaš delove da više te glava boli, brate. A, šta znam, meni je realno... Ajde, nismo se s ovom vozikali uopšte. Pazi, to ima da se grinduje koliko hoćete, ovdje mislim ima 50 nivoa ili koliko već. Ja sam neki 12-13 ono. Dobro, naravno, dosta stvari je zaključano iz nekog određenog levela kako napredujete, ali okej, okay, ima smisla. Stvarno? Nemam pojma, maturi, ja vozim mog... U stvari, ja ni ne vozim. Moja žena ide na posao kolima, ja vozim Ford Tabanus. To je moj auto, malo troši, nikad nemaš problem sa parkingom. I po meni je to najbolji automobil. Ford Tabanus, apsolutno najjače vozilo. Pogotovo ako živiš u centru grada, najjači auto. Nikad nemaš problem sa parkiranjem. Lakši sudar. To, limar za 70 eurića srednji bude ko novo. Blok motora nemam više. Izgubio sam ga još pre 3 sata. A priča je ti si neki underground vozač Fiki. I potpuno si nebitan i na mobilni telefon te stalno smaraju neki tvoji ortaci gde voziš jedne te iste trke, a ovaj glumačka ekipa je iz bukvalno uzeta iz ono porniče B produkcije. To je to, eto, mislim da sam ti sve rekao. I ti sad tu voziš i ložiš se da budeš mnogo veliki car.
I onda kada na kraju posle milion sati igranja i budeš level 50 i svi kažu da si mnogo veliki car, e onda radiš isto to samo protiv drugih igrača. Manje više. To ti je ukratko, to ti je kratka recenzija. Pazi, svi furaju golfići, gledaj ga. A u kolima cepa doktor Igi. Oči boje duge sad nam... To je to. Sad će Saša da kaže, ili možda tap 011. Vrati mi bundu. Bunda, moja bunda. To je to. Saša, kad god vozi auto, on samo sluša TAP 011. A nije glup, ali nije baš toliko super. Evo više, recimo, Dexiju se sviđa ovaj Need for Speed. Prema tome, ima ljudi kojima se dopada. Tako da, znam čoveka. Ivan Gavrilović. To je to. Be free, olovna ruka. Be free, obsesija. Prema tome, to je samo... Mišljenje nas nekolicine ovde. Savo, Sinan i Muharem Serbezovski, Savko. E, ljudi, kad smo kod muzike, mnogo smo se lepo proveli svi kolektivno. Stvarno je ovaj tribute band Queen. Nije ni čudo što su akreditovani aminovani od strane pravog Queena, ne da ljudi kidaju, brate. Zatvoriš oči, malte neko Fred Mercury da sluša. Majke i mile. Pusa i ekipa. Pusa je išao u školu, u hemijsku na Malom brdu sa mojim burazerom. To mi je priča, burazer, umirao sam od smeha. Dođe Husa u školu i donese kasetofon onaj, kao ono, breakdance i taj onaj veliki kasetofon i stavi ga na leđi, kao sluša neki breakdance, i onda ga dovate na velikom odmoru i prebiju ga. Jao, vrati. Pa zašto, Dane? A doktor Igijev Ćale predavao fizičku u hemijskoj školi na Banovom brdu. To je pričao brat. Ja sam inače sa brda, i doktor Igi je sa brda, i tata njegov fizičko predavao. A volao čašicu, kaže burazer, i onda kad ne mogu da ga nađu, onda ga nađu kafa. To. Koliko može da razvije? Ili ga pitaj koliko može da razvije? Pljaša Marčinu. Izvini, koliko može da razvije? Kako je to jako. Mile Renta Bubreg. Slale. Sa njegovim fićom. Kod legendarne kafane Šumatovac. Znači, brate mili, ove petrovačke serpentine spuštamo se ka Budvi. Dobro je, brate, dobro je. Znači, reli sutjeska. Bože,
Znači, toliko je loše kočenje u ovoj igri, znači da boli. Beži, bre. Pazi, kada NPC, kada NPC, brate, ne može se snađe, brate, u ovoj igri. Šta je što vam kažem? Znači, NPC se slupa. Toliko loše kočenje da njihov kompjuter, bre, ne ume da se snađe. Ej, Robine, gde ti... Znači, odrobijat ću... Imam te! He, nema pojma! Mare, ovo je Need for Speed iz 2015. Ovo nije hit. Ovo je Subaru, pozajmio sam od komšinice i krenuo sam na pijacu. Ne znam, brate, sad svi 2,5 eurića pa kroz ovaj Sozinu. Molim lepo. Hey you. Što off night, brate, pobedio sam te. Da. To sam ja rekao, Mare. Evo, ako neko... Mare meni podesio. Mare meni podesio Porschea u Need for Speed hitu i posle toga mi je igra kao da sam igrao drugu igru. Ovaj deo je... Fan, brate, meni je loša vožnja. Evo. Ja znam da Marko igra isto Need for Speedove i da se dobro razume, isto, u stvari, mnogo dobro se razume u podešavanju i nameštanju automobila, ja i eto. Ovo, ja isto mislim da je ovde kočenje, generalno vožnje je tragikomična u ovoj igri. Da ne kažem jezivo. A eto, kažem, ima ljudi, sviđa im se. Nekome to legne, nekome ne, ali meni je grozno upravljanje vozilo ovde. Reci, brate, GG sa Fićom tamo, to je ozbiljna avantura. Pa da. Za ovo, fiki matori, za ovo ti ona nalepnica za registraciju košta više nego ceo tehnički pregled. Ne umem da driftujem. Ostavite me na miru. Znači, kad igraš ove igre kao Drift Challenge, pas. Ajmo. Brate mili. Evo sad sam ja pogrešio. Umesto... Znači jezivo. Jel ima leba da ja nju navatam? Mislim da nema. Aaaa, ne mogu, s početka trku. Zas... Beži, bre! A
ali ovaj kao neki soft drift pri 300 na sat mi je mnogo smešno, brate. Da, Miroslav je sutra Plague Tale pod obavezno. Ljudi, peglic? Ne, a to je najjača fora, ljudi. U crnoj... Ne, pričao sam to, to je hit. Pa da, pa upravo to, Marko. Upravo to. Kao, dali smo sve pare na ove... porno glumce i dali smo na cast scene kao, a šta ćemo sa gameplayom? Ništa, uzmi naš engine, samo stisni random i pa šta bude bit će, brat. Pa pazi, od sutra je na Game Passu, sutra izlazi zvanično, tako da to sutra cepam. I pazi, Miroslave, izgleda lepo i ono iz 2019. To je bio po meni... most underrated indie naslov te godine, realno. Ide matori, večeras je freestyle. Pošto sutra izlazi ludilo igra. I ja ovaj Need for Speed, evo baš kažem ljudima da nemam Xbox Pass i da nisam malo zagledao, ne bi ni znao da ova igra uopšte i postoji. Dobro, ali, pa šta znam, nemam pojma, hit mi je bolji od ovoga. Hit mi je bolji od ovoga, ali hit može da se pohvali, kao što rekao, najgorim soundtrackom ikada. Ja vam kažem. Ja ne znam, ono kao na kraju, kao i dobro, koliki nam je sada budžet za soundtrack? Pa ne, nemamo budžet. Aha, šta ćemo sad radimo? Sad ću da zovem neke moje drugare iz kraja. Oni imaju svoje neke drugare. Oni se lože na muziku, oni tako prave neke oni hip-hop i tako neke pesme. Ajde, kaže, sad ću da ih zvrcnem. Pa možda oni mogu da nam završe neke njihove trake, malo promovišemo njihovu muziku, što da ne. I tako se napravio soundtrack za hit. Plague Tale Requiem. Nastavak onog Plague Tale iz 2019. godine sa misijom, onom devojčicom što vodi onog malog brata za ruku, što ima kao neku kugu, neku bolest, onim pacovima i ona čuda. E, to izlazi sutra. Ja igru već imam, samo što ne mogu da startujem ovaj do sutra. E, to cepamo sutra. I verovatno će i stream da bude ranije. Opa. Sve što provam. Kako su se zbunili? Kako su se zbunili? A ja se srećom nisam zbunio. E, jest. Daj malo ovima, daj malo onima. E, pa treba bi da ga otvaraš. Da ga odigraš. A ako ga nisi odigrao, imaš... I ako te mrzi da ga igraš, imaš... Ja sam ga odradio iz dva live streama. I mislim da će ova imati... Pa, otprilike ista će biti dužina. Nešto između 10 i 15 sati. U zavisnosti od težine na kojim igraš, a naravno ću ja da igram na najlakšem nivou da bi mogli zajedno da se družimo i da komentarišemo igru. A i iskreno sam malo i u problemu sa vremenom, zato što... Pazite sad ovo. 18. odnosno sutra, da, stiže Plague Tale. 19. izlazi Uncharted. 21. izlazi Gotham Knights, s tim što ja imam već Gotham Knights i smem da ga streamujem jedan dan pre svetske premijere.
I na sve to, 28. izlazi Call of Duty i 28. izlazi DLC za Resident Evil 8. Znači, ljudi, ja sam već deci i ženi dao moju sliku čisto da znaju da sam im ja otac, odnosno muž, da me ne zaborave kad uđu u kuću, da ne misle da neki stranac. Pošto do 1. novembra vidjet će samo mene koji sam bukvalno saživao sa ovom stolicom iza sebe. Ja, mogli bi da uzmemo neku šljaku. Ajde da uzmeš neku misiju. Ovo je dosadno. Znači što da ne? Ajde, uzet ćemo opet za ovu šizofreničku. U stvari, u ovoj igri su svi šizofreni. Jeste, ali ta igra kad se pojavila, ona uopšte nije tražila preveliku konfiguraciju, a prebrutalno izgledala za indie igru. Ljudi nisu mogli da veruju da je to indie naslov. A bukvalo Savko. Ne, ali u hitu, sine, ne možeš da im pobegneš, brate. Zato što im ti odeš i on se samo odjednom sponuje tebi iza leđa. Znači, možeš da im pobegneš samo da odeš gore u ona brda i onda niz brda ovako kroz onu šumu da se spustiš i da ih izgubiš. I onda taman i kroz brda ovako izgubiš dok letiš dole i lomiš auto i onda dole, bukvalno u tom momentu kako ti sjediš iz brda ko prolazi policijski automobil koji te uhvati i krećemo sve iz početka. Ali bukvalno. Bukvalno. I to će oni iz Korna da izgleda manje jezivo nego ja. Manje će da se plaši. Na kraju će, znaš kako ću milovane da izgledam? Kao kraj. Ono sa ono da me nosi ovako i da me bode ovako nožem onim. Ali to će se desiti, što je najgore, ja se plašim, milovane, da će to da mi se desi mnogo pre 1. novembra. A i glupo je. Zato što mi je u novembru rođeno. Evo ga, tu ga. Izbaciš O. I, vidite, realno bi bilo da izbace U iz ovoga i da se zove Tuga. I umjesto je da bude A. Moonlight and Mountains. Pozdrav Stevie, dobro veče. Cool. I think we can show these guys a thing or two. Ready? Znači, ima da stavim ovaj telefon i mogu si mobilni, vrat. Da se živi, vrat. Nećeš. Ko će pre do Zlatibora? Nisam ga video, mrak. A, ovde drift računamo. Ja nisam ni provalio. Thank you.
glavi mi se dugme, ne da mi sin njegov joystick igra FIFA. Gde smem da muzu uđem u sobu, odgriši mi glavu, vrat. Dobro je, dobro je. Gde si Luka? E, Uroše, meni je Scorn super. Možda pogledaš recenziju, danas sam je uradio, ali nisam ništa spoilovao. Tako da, ne brini. Možda pogledaš to i možda pogledaš ovaj video na kanalu što sam uradio sa programerom Duletom. Tu isto ništa nismo spoilovali. Pa ćeš malo bolje da saznaš, ima finih informacija da znaš. A ne, Milovane, ja nemam druga. Vi ste jedini moji drugari. Zato sam ja počeo da se bavim streamom, zato što ja nemam prijatelje. I onda tako sam kroz stream u stvari vas upoznao i onda tako ja imam drugare. Vi ste u stvari moji drugari. Ne trebaju mi drugi drugari. Drugi drugari me zamaraju. Pričaju, matori su stalno pričaju o deci, o bolestima. Meni je to dosadno da slušam. Mislim, ja imam decu, ali ne pričam po ceo dan o bolestima, o školama, o tome gde će da idu za ove raspust i to baš onako je dosadno. Pogotovo kad ti to pričaju 15 godina i uvek jedno te isto. Tako da sam dao otkaz svim drugarima. Ne. Luka, ne. Ba ja zakočim malo i on ukoči ceo. To je problem ove igre. Ovde su kočnice preozbiljne. Opa, čekaj, krenda se priča o rezultatima i malo curi nos, pa smo vodili kod pedijatra, pa je pedijatar rekao, ali sad ja ne znam da li da uzem ove kapi ili da uzem, kao, mater. Kao, sat vremena kasnije i dalje ista priča. Moram da idem. Kaže, i dalje igraš igrice, vidim, imaš onaj YouTube kanal. Imam, da. A ja ne mogu sad, vidiš, ja sam isto ko ti tako igrao igrice. Nemam vremena sada, na, žena, deca, nemam, lažeš, brate, nego si papučar, pa ne smeš, brate, ne. Nemoj mi te priče, nema se vremena. Imaš vremena, vrajo, nego ne smeš. Nazovi to pravim imenom. Nemoj lagati. Nemam vremena. Znači, klasična rečenica svakog papučara. Nemam vremena. Adnan sme da vozi kamione. Gde si Milisave? Sme, naravno da sme. Moja draga žena prezire kompjuterske igre. Moja žena ide u teretanu, ona se bavi penjanjem gore po planinama i to i skroz je fit. Ali
Ona je ta koja me ugurala u sve ovo. I sad mi je jasno zašto. Sigurnija je kad sam kući. Malo trošim, nemam prihode, ali nemam ni rashode. Znači, znači jednostavno sam ekonomičan. Igrice dobijam za džabe, znači ni tu nema troška. Tu sam, sedim kući, radim od kuće, kad treba nešto se završi, može, uvek je tu, molim lepo. Jesam, kupovao sam neke random delove, mare, ništa. Kupovao sam ono što sam mogao da kupim na tom nivou na kom sam u tom momentu bio. Bukvalno. Da, to, ali znaš što, to je smešno kad ti kaže neko koga znaš ceo život igra igrice, ono. A onda vidiš ženu sine koja je ono super, ali ona odgovara za njega, sve ti bude jasno. Sa rečenicom, nemamo mi vremena. Ne. Ti si namestila da on nema vremena. Odi gaš. A šta igraš igrice ko dete neko? To je najjača rečenica. Kad ćeš više da odrastiš? Neću da odrastem. Šta da budem kao i moji, brate, preću se obesim, brate. Enter the garage. Ali oni igraju igrice na mobilnim telefonima. To ono na poslu, znaš, pa onda kaže, ti si stalno ono sa igricama i to je. Svi da onu igricu za mobilni telefon, ja to na poslu, ono, rekao, druže. Ja ne igram igrice da bi se krio od žene, vrate. Sedi, vrate. Yo, what up, T? Fantasy race, Nakai Sam vs. Magnus Walker. Who wins? Come on, questions are relevant. Pogledajte gluma, gluma vrhunska. That is a total cop-out. I will take Nakai-san any day. Unless Magnus is driving an RWB, and then reality implodes. You're learning. Well, I just hope that one day I can build something half as good as Nakai-san. Ma bre. We are only limited by what we can imagine. Ne bi vas menjao ni za što na svetu. Speaking of limitations, I've been thinking about what it would take to be selling. Ovo je, ovako će David Guetta da izgleda. Ovo je kad propadne. All I'm saying is, when do we all get so comfortable? We didn't get into this just to sit back and play it safe. Jesi siguran, GG, da si stariji od mene? Koje si godište, matori? Ali mislim, nije ni to baš okej, baš non-stop, ali... Moj auto ne izgleda ovako kad ga vozim. Gde je moj izgrbani auto? Mili se, vrati ti, ja se slažem. Au, jesi stariji od mene. GG. Pa dobro, stariji su i mene 7 godina. Respekt, brate. 7 godina si stariji od mene. Pa da, dobro, ti kad si imao Commodore, ti si baš onako bio si stariji. Respekt. Jesi. Pa kao nešto ću da buđim, ali ne znam zašto bi to radio. Ovo je jeftino, pa ću da kupim. Handbrake. Ko koristi handbrake, molim vas, kakav je to glupost. Brakes, pa i ove su previše. Gume kao. Šta će nam gume? Gume ko gume. Isti đavo. Nitro.
Ej, level 26. Ma, daj najskuplje. E, ovdje ne možemo, nismo za ovu Amy završili ove. Ne možemo. Ne možemo. Ne možemo. Ne možemo. A, sam ga nabuđio. A? Tako je. Desi, bede. Obrate, ovi ne prestaju da me zovu mobilnim telefonom. Znači, ovo su horor, ovo nisu drugari, ovo je horor, brate, ovo su smarači. Što kaže moj drugar Galeb, kaže, kad si stariji, kaže, znaš kad provoliš da si kao malo stariji kad, reko Galebe, brate, kaže, kad ti u subotu zazvoni telefon i moliš Boga da te ne zovu da izađeš negde. Ali Radomire, to nije fair, ali za tebe znam da si stariji, ali ja svaki put promašim zato što vozim i onda ne vidim i nekako se uvek podesi da promašim da vidim. Pa nemam pojma, znaš kako, znate u čemu je fora? Fora je u tome što, recimo, evo. Evo, tu je Radomir, eto, on je stariji. Evo, i ja sam tu, mi smo stariji. Ima nas koji smo tu, da kažemo, stariji. Znaš, nekako loše da ti sad kažeš mi nekada su igre bile bolje. Ove, zato što onda se setim onoga kad smo mi bili deca, kad su nama govorili stariji, e, u naše vreme je sve bilo bolje, u naše vreme ovo, u naše vreme ono. I onda kad malo bolje razmisliš, postaješ isto ono što su bili tvoji matorci, jel tako? Počneš da radiš istu stvar. U moje vreme je bila bolja muzika, u moje vreme su bili bolji filmovi, u moje vreme je bilo ovako, u moje vreme je bilo onako. Ja, jednostavno, nije to da, ako ti to tako prihvatiš, ovaj, to je tvoje pravo, ali nekako sad da li se svet menja na bolje ili na gore, i to je sada diskutabilno. Mislim, svet se menja pa se menja, ljudi se menjaju pa se menjaju, i tako se i navike menjaju, i život se, i sve se, brate mili, menja. Jesmo nekad jeli zdraviju hranu? Jesmo. Jel sada jedemo zdravu hranu? Pa ne jedemo, ali jedemo. Šta sada radimo? To što sad svi vole da igraju Fortnite, što takve igre su bile nemoguće, tako nešto nije postojalo, da kraj krajeva mi kad smo bili klinci pola stvari nije postojalo, sin živalo se za to da ti neko iz Italije donese limenku pa da piješ Coca-Cola iz limenke, to je bilo ono, bio si glavni u školi. Ali to ne znači da je danas sve loše, jednostavno mi smo naviknuti na nešto drugačije, odrasli smo drugačije, današnja omladina odrasla drugačije, ono što je njima super, nama možda nije, zato što u njihovim godinama mi smo to. I najgore od svega je kada dođu stariji poput mene, to najviše mrzim, i zato sam se tu raspravljao sa gomilom ove ljudi koji su moje godište i malo mlađi od mene, je to taj arogantan stav. Znaš, ja imam 40 i skoro 7 godina, ja sam igrao igrice dok se ti još nisi ni rodio, i automatski time ja sam Bogom dan da ti kažem šta je dobro, šta nije. Što znači, ako ti ne slušaš mene i moje mišljenje, znači da nemaš pojma. E, tako je 80% moje generacije. To je glupo. Ko bre, Mato? Starija si od mene godinu dana. Znači, ako sam ja mator, šta si onda ti? Ha, ha! Ne, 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 ne.
gleda se ono šta je ispod haube, gospođo, vama piše 74, meni piše 75. Prema tome, ulovila si piletinu. E, ovaj, i to što hoću da kažem, to je po meni pogrešno, ja mislim, pogotovo sad kad imam i decu, shvatiš u stvari da oni odrastaju u jednom potpuno drugačijoj atmosferi, u jednom potpuno drugačijem okruženju, da su njima sada stvari zanimljive, neke koje su, nama nisu, jer jednostavno mi to nismo imali, oni to imaju. I sad zbog toga ne znači da smo mi pametniji, a da su oni gluplji, da su oni više bezobrazi. Činjenica je da su današnje deca i da su mi generalno razmaženi zato što svega imamo više i sve nam je dostupnije, ali to, zar to nije bolje? Nekada nije svako mogao da putuje. Danas svako može da putuje. Onda jeste da generalno se bolje živelo, ali ti nisi mogao tek tako da uzmeš pasoš i da odeš u neku zemlju. Danas svaki klinac može da uzme ranac na leđi i da malo putuje i da ne znam svašta nešto radi. Na tome nije to toliko loše. Naravno, ima uvek dobrih i loših strana, ali ajde da se zadržimo samo u gamingu. Pogrešno je da mi stariji govorimo kako ovo novo ništa ne valja. Sami mlađi govore kako ništa ne valja. Ne moramo to mi da im govorimo. Mi imamo neku našu istoriju i mi smo odrasli u kompjuterske igre na jedan specifičan način. Bili smo tu kada je sve to počinjalo, a današnje generacije tu kada je sve to maksimalno razvijeno. Kada smo mi igrali igrice, nisu postojale velike pare, studiji su bili manji, ljudi su igre radili iz ljubavi. Danas vam je gaming industrija isto ono što i farmaceutska industrija. Znači, potencijalno da se zaradi gomila love. I gde god ima gomila love, gde god bilo koja grana ekonomije industrije kada eksplodira, dolazi do eksploatacije svega. Eksploatacije ljudi, ideja, svega. I zato su danas igre ovakve kakve jesu. Ali onda se vratiš malo unazad, pa kažeš dobro. Ali za svaki žar postoji igra koja će da ti se svidi. Znači, nema, ako, evo, pogledajte Need for Speedova koliko ima, neće ti se svidjeti svaki, ali niko te ne tera da igraš onaj koji ti se naj... Znači, jednostavno imaš izbor. Ogroman izbor. Paletu neverovatne količine igara, ovakvih, onakvih, ovakvih, i tu je problem. To je to. Imaš sve i besan si, hoćeš još. Šta, brate, hoćeš još? Znači, uhvati se za par igara koje voliš, da igraš, druži, i uživaj u njima. Znači, ljudi prvo se hajpuju da se nešto pojavi, pa onda pet dana pre nego što se pojavi, kreću da hejtuju to što će da se pojavi. Ne razumem. Just chatting. Pa vidiš, Uroše, kad sam veče, kad smo čekali overuž da se pojavi, bilo 70 ljudi, slušalo mene kako lupetaram. Ovo, ali ja vam pričam, ljudi, iz srca, ono, najiskrenije vam pričam. Evo, ovi drugari, zovu li zovu, gledajte, svi hoće se družiti sam. Ovo, i to je to, jednostavno, ima previše svega. Druga stvar, evo, pogledajte, igre sada koštaju 60-70 eura. Ali evo, samo uzmite listu besplatnih igara koju sam ja pravio pre dve godine, pa pre godinu dana. Znači, ja već sada, sledeće godine me glava boli. Ja sledeće godine planiram da napravim top listu koja će da obuhvati sve iz ovih lista 30 besplatnih igara koje morate da probate ove godine, plus sve što se pojavilo. Znači, i ono što sam izbacio, ponovo ću da ubacim. Znači, realno, ja sad mogu da vam bez ikakvih problema, ali kunem vam se bez ikakvih problema, da vam napravim listu 100 besplatnih igara koje u svakom momentu možete da igrate. Od tih 100 igara garantujem vam da 70 možete da pokrenete gotovo na svakoj mašini. Dobro, ne možete sad da pokrenete nekoj mašini, one iz vremena kad smo se... rodili, recimo, ja i moj dragi kolega koji je malo stariji od mene. I sad pogledajte, imate realno 100 AAA naslova
koje možete igrati potpuno besplatno. U tih 100 igara se nalaze igre koje su iz svih ovih žarova što danas izlaze nove igre i koje koštaju 70 eura. I normalno da si besan. Ti sad imaš jedan Shatterline koji ti je potpuno, koji ti je potpuno besplatan. Imaš Counter-Strike koji ti je potpuno besplatan. Imaš PUBG koji ti je potpuno besplatan. Imaš Apex Legend koji ti je potpuno besplatan. Imaš LOL, imaš Dotu, imaš gomilu igara. Fortnite i da ne idem dalje. Znači, to su igre koje jednostavno ljudi igraju, koje su besplatne, koje imaju neki svoj kvalitet i potpuno je logično da sad svi hejtuju sve živo što izlazi samo zato što prevelika je količina besplatnih, kvalitetnih igara na tržištu. I kako sad to može da bude loše? Mi smo imali tu druga stvar, da se ne lažemo. Mi ovde na Balkanu možda ne živimo najbolje, ali mi svi polazimo od toga gde si igru skinuo, a ne gde si igru kupio. Ja sam ljudi pričao, ja sam na Banovom Brdu imao klub koji se bavio iznajmljivanjem i prodajem kompjuterskih igara. Možda neko od vas koji je iz okoline, ono, Banovo Brdo, Cerak, Zemun, ste čuli za CD klub Error, koji je bio na Požeškoj ulici. Ja sam držao taj klub, što znači ako bi se sada ljudi slali na robiju i streljali za pirateriju i mene bi obesili odavno. Znači, ja imam jedno 200 doživotnih robija zbog toga. Prema tome, besmisleno je da mi stariji govorimo kako u naše vreme bilo bolje. Jednostavno, po meni, i to je ono što ja stalno radim i na kanalu, a to je što kažem i mlađoj publici, ne kažem da ti to treba da igraš, ali ako već imaš mogućnost, baš zbog toga što ti je besplatno, probaj. Sve probaj. Sve što ti je besplatno, sve što ne moraš da platiš, probaj. Od igara. Možda će ti se nešto svideti. Recimo da je meni neko rekao da ću da igram Euro Truck Simulator i da ću da igram SnowRunner, ja bih mu rekao da je lud. A ja sam to probao i na kraju se to meni svidelo. Meni samo smeta to što niko neće da proba, pogleda i kaže ovo je bez veze, bez 5 minuta da provede u igri. A govoriti današnji, bilo kome, a pogotovo u današnjoj generaciji, to je glupo što igraš i to je bez veze što ti igraš. Ja sam recimo doživao da čujem na nekom podcastu da neko ko je, da kažem, onako relevantan u gamingu izjavi ako igrate tu igru znači da ste glupi. Zamislite koliko je to pogrešno. Reci, Miloš, no to vam priča, znači ne možete takve stvari da izjavljujete. To je potpuno bez veze. Ali opet kažem, i na kraju svake godine vi dobijete gomilu kompjuterskih igara i opet imate da izaberete šta ćete da igrate, da li ćete da igrate. I ono što mene najviše trigeruje na kanalu kada neko kaže igra je glupa. Znači, može tebi da se ne dopadne, može da ti ne legne, ali ne možeš bez ikakvog da kažeš razloga. Ono što ti fali u rečenici je meni je igra glupa, a ne igra je glupa. Jer jedno je generalno mišljenje, a drugo je tvoje mišljenje. I najobičniji primjer, uzmite Metacritic. Ako neka igra dobije ocenu 54, što znači da ima ljudi kojima se to sviđa, ali generalno mišljenje da igra baš i nije nešto. Eto, recimo, imamo ovde neko kome se ovaj Need for Speed sviđa, većini nas se ne sviđa, ali to ne znači da sad čovjek treba automatski da prestane da igra tu igru, zašto smo svi ovde rekli da ne valja. Ili neko ko voli da jede jagode i ne voli maline i kaže da su jagode bez veze. Šta se to znači? Da su jagode bez veze i da mi, zato što se njemu ne sviđa, ne treba da jedemo jagode. Mislim, to su gluposti, to ljudi stalno rade. Nismo svi vrući pršut. E, znate šta? Ajde da odigramo mi još jednu igru. Pa da mi lepo idemo lagano da spavamo, ljudi, pa da sutra igramo Plague Tale. Ali Daniel, to je okej. Okay.
Ali, Dane, to je okej. Ali, Dane, ti si mlad, pre svega. Te, ono igra je napravljena, onako da kažemo, za malo stariju publiku. Ne znam koliko dana imaš godina. Ali to što se tebi ne sviđa, to je potpuno u redu. Ali ti kažeš meni. Meni nije pasala igra. Meni priča nije. Ali nisi rekao ne valja Scorn i ne valja logika i ne valja priča. To je potpuno u redu da ti se ne sviđa. Eto, recimo, ja ne volim God of War. Meni je God of War bez veze igra. Skroz. Ja kad sam radio recenziju za God of War, teo sam se ubijem. Zašto? Prvo, zašto me ne radi priča, onaj Kratos, Mratos, kako god da se zovem, je dosadan. Mehanika u igri mi je klasična Assassin's Creed mehanika i sve mi u igri dosadno. Znači, jedva sam odradio onaj stream i mučio sam se dok nisam uradio tu recenziju. Eto, ta igra je generalno ludilo. Svi se lože na tu igru. Meni je God of War bez veze. Jer me ne radi priča. I šta se treba neko da me ubije zbog toga. Ja sa svima vama treba da govorim kako vi nemate pojma, a ja sam jedini pametan. Igra je generalno mega hit. To što meni nije legla, bože, ali daleko od toga da igra nije dobra. Ja kažem da meni nije legla. Meni nije legla. Pogotovo skornije igre koja ti ili će ti se dopasti ili ti se neće dopasti. Nema ona varijanta pa onako mi je. Znači, ili. Znači, nema sredine. Ajmo još tu jednu trku da oderemo. Odaremo trku dok mi je auto. Žena otišla da spava, ne bih baš da dobijem batine. I meni, Luka, i meni. Pa dobro, nisi, ali opet nema veze ni godište, ti si dosta si stariji. Ali ne sviđa ti se to, brate, i to je okej. Okay. To ti isto, znači, ukuse se ne treba mešati, jednostavno, to je tako. Isto ko sa muzikom. Neko voli sluša heavy metal, neko voli sluša narodnjake, neko voli sluša pop, neko voli da sluša on. Znači, jednostavno, to što ti ne voliš da slušaš, ne znači da ne valja. Jednostavno, ti to ne voliš da slušaš i to je okej. Pa, ne znam, ja više volim multiplayer igre, iskreno. Tako je, Burazero, ne raspravlja se, jednostavno, sve ima svoju publiku, to je ono što ja uvek kažem, i najgore igre će imati nekog igrača koji će da igra, kojem će to da bude simpatično ili ovako ili onako, da li će biti profitabilna, da li će se prodati dovoljno, to je sad neka druga stvar, ali nekome se to dopada, to je okej. Na kraju krajeva imate ljude koji igraju ovaj, Ghost Recon Breakpoint, verovali ili ne. I to se nekome dopada. Ali vidi, Luka, pre nisi igrao zbog grafike, zašto je grafika bila nekako, naviko nije bila lepa, radila te priča. To je bilo tako. Ali danas ljudi peciju na grafiku, ali više se ljudi ne peciju ni na grafiku, zašto je sve postalo isto. Kako kome, Miloš? Kako kome? Neki time effect. Oladile se ruke.
kako je loše. Vreći. Pukle ruke. Kako je neuravnotežena kočnica ovdje, je strašno. Lado, nisam ni završio. Pa ne, ni vas. Ali nema ni veze. Ne, ali to je zato što ima svega previše. Svega ima previše. Laku noć, Luka. Desi, Maki. Ovo je previše, ima svega, ljudi. To je jednostavno problem, ali kažem jednostavno... ima svega, ima šta da se igra, ovaj uvek, sad opet, ne mora ništa da se igra odmah. Može uvek da se sačeka da se kupi na nekom popustu, nego ljudi imaju tu potrebu da kupe odmah, pa da se onda razočaraju. Po meni je uvek bolja varijanta da sačekaš, da pogledaš, pa da razmišljaš, pa da kupiš. Ali ne razumem tu ali to je to, to su recimo streameri, to je taj ceo fazon gde... ljudi kupuju odmah, prelazi igru odmah i nekako te ložite da kupiš da ti to pređeš odmah, a niko te ne tera. Niko te ne tera da ti to uradiš odmah, da isti dan igraš, da isti dan pređeš igru. Ne vidim razlog zašto to. Sačekaš, vidiš, pa odlučiš da li ćeš da kupiš, a ne odmah na slepo da kupiš i kao brat igre glupa. A što si kupio? Ne, bede. Znači, dosadni su, brate, zamislite su ti to pravi ortaci. Znači, zamislite su to, znači, samo zovu, brate. E, tako je recimo mom sinu. On kad treba da izađe negde, njemu ako 300 puta ne zazvoni telefon, od tih 300 puta, 200 puta ga je izvao isti ortak. 98 lajkova, e, baš to, još 2 lajka do 100, inače neću da ugasim stream. Znači, od sutra se ne javljam na telefon. Bukvalno. Evo, bed, više tebe nikada ne zovem, a drugari smo. Tako da kažem, ljudi, nema potrebe, ukusi su različiti, ima previše igara trenutno na... Hvala, ljudi. Hvala ljudi, 101 like, thank you very much. Hvala Blagoje. Nemam pojma, burazere, ja skupljam pare da idem u 2K. A 4K to je onaj mokri snovi.
Vov, nemoj ja i Bede da ti pričam o Vovu, to život smo ostavili u Vovu, ono. Život smo ostavili u Vovu. Ove, ali generalno, sad se sprema ludilo. Ja sam pola života ostavio u Vovu i nije mi žao. Mnogo sam gotivne ljude upoznao u igri i kad bi se to kad bi mi neko rekao, jel bi ponovo to, ja bih rekao bez ikakvih problema. Zaista. Ovo je za mene, ja sam to doživo kao jedno lepo iskustvo, a do duše igraćemo i WoW kad se bude pojavila nova ovaj, ekspanzija, to je sigurno. Nije, pa mnogo lepo izgleda. Pazi, ovaj Need for Speed je star 7 godina, on lepo izgleda, stvarno su se potrudili da izgleda super, ali je dosadan do bola. Ali kažem, eto, ima nekome i nije dosadno, nekome je okej. Okay. Ali bukvalno rip. Od 2004. maturismo. Od 2004. pa uvati Lich Kinga 2009. Znači, rip od 2004. do 2010. minimum, BD. Minimum. Minimum. Ajde, ajde, nećemo da se sramotimo pred ljudima, pa ćemo da se zaustimo na 2010. Tako da, ljudi, evo ovako. To sam uradio na početku streama, evo uradit ću i sada. Za vas koji ste se kasnije uključili, da prođemo još jednom kroz šta nas to čeka. Evo ovako. Dakle, evo vam lista. Dakle, imam ono ko sličice. Dakle, završili smo sa Scornom. Znači, danas nam je free day. Već danas, 18. Plague Tale. To igramo sutra. Igra bi trebala da ima nekih do 15 sati. Ja neću igrati na teškom nivou težine, ovaj, pa da vidimo da pređemo što je više moguće. Potrudit ću se iz dva streama da pređem igru. Možda ću moći, možda neću. U stvari možda hoću, ali ću se raspadnem. Vidjet ćemo. Ghostbusters, ako dobijem, nije nešto najiskrenije. Gledao sam gameplay, izgleda onako. Tako da ćemo to, ako dobijem, to ćemo da sklonimo sa strane. Uncharted stiže već 19. I njega ćemo da sklonimo sa strane, ali njega ste već vidjeli. Mislim, to je ista igra, samo je došla za PC. Zašto? Zato što stiže Gotham Knights. Kažem, njega već imam instaliranog i doduše zbog Scorna i zbog svega onoga tokom vikenda što sam vam radio, nisam stigao igru ni da probam. Ali mi je embargo, mi se završava 20. u 1 popodne. Što znači ja mogu dan ceo ranije da igram Gotham Knights pre svih, zašto sam dobio press release. Verovatno u stvari to mogu svi koji su kupili deluxe verziju. Ja sam dobio deluxe verziju i pritom se me dobio sada. Ali ne smem da je ovaj streamujem. Tako da sam mislio da posle Plague Tale-a se odmah prebacim na Gotham Knights, pa da vidimo koliko će nam za to trebati, pa onda da prostor do 28. jer nema ništa spektakularno do 28. kada nam stiže Call of Duty Modern Warfare, da u to slobodno vreme ubacim Uncharted i eventualno Ghostbusters, pa onda Call of Duty 28. pa nam stiže i Resident Evil DLC. Tako da, ljudi, od sutra, pa ovde se stoji Last of Us oktobar, sumnjam da će to se pojavi u oktobru, tako da generalno gledano, ljudi, od sutra pa do novembra prvog sigurno ima mnogo toga, ljudi. Mislim, nije to toliko mnogo koliko je će to biti dugački igri, biće celi walkthrough. Tako da ću to sve da igram. Mafia Definitive Edition je vrhunska. StarCraft imam i dan danas, to je ludilo igre. Da, on će biti sub, Warhammer će biti dobar, da. I to treba isto da stigne. Ne, Warhammer kažu svi da je pokidao kako izgleda i kakav je gameplay i sve. To ću isto da igram, to bi isto treba da dobijem. Eto, sad sam rekao, znači, bukvalno, to je pet igara i sve će biti walkthrough-i, sve ću da ih pređem, sve ćemo da ih odigramo, tako da će biti i popodnevni streamovi i večernji streamovi, bit će, znači, potpuno ludilo od sutra.
Tako da pozivam vas na druženje, da komentarišemo i nove igre i da se svi zajedno zabavimo. A sad ćemo da se lepo raziđemo, pošto i vi imate vaše obaveze i poslove, tako da vas ne bi više zadržavao, da napunite baterije pa da se sutra družimo. Verovatno će sutra biti ranije stream. Sutra vidit ću kakve su mi obaveze, krenuo bi ranije, a streamovo bi do kasnije. Tako da bi sutra probao da opalim jedan stream od jedno 5-6 sati, da uvatimo Plague Tale, da ga baš onako pokidamo do pola sutra. Tako da mislim da bi sutra krenuo nešto ranije. Pa ćemo onda da se družimo. Možda bi bilo realnije da krenem negde oko osmice, pa da završimo negde oko dvojke. Pa ako ne uvatite do dvojke, uvek možete da pogledate sutra i onda ako vidjet ćemo kako ću napredovati, možda uspem i u dva dana da završim celu igru, možda bude neki all-nighter, drugi stream, da ga odvalimo jedno 8 sati, nikad se ne zna, ali ne garantujem. U najgorem slučaju iz 3 puta. Iz 3 dana ćemo da završimo igru i da se odmah prebacimo na Gotham Knights. A možda, ako ne bude bilo 3 streama, ubacim Gotham Knights u jedan popodnevni stream, čisto da vidite kako igra izgleda, pa ćemo onda da se prebacimo. Tako da će sve da bude. Neću. Ovo ću sad uninstaliram dane. Ovo je bilo čisto ovako da se zabavimo, da popunim rupu. Jer nikad nisam igrao Need for Speed, a i vi da vidite da li vam se sviđa ili vam se ne sviđa. Tako da, toliko je narode od mene. Želim vam laku noć. Hvala vam puno na gomili ovih lajkova. I vidimo se narode sutra. Kreće potpuno ludilo. Ćaos! We'll be right back.